Show, da. Dobar dan svima. Dobrodošli na naš radio stream. Ja ga neću namjerno nazvati talasom, jer više nema tih talasa. Od kako je izmišljen internet, uglavnom sve će biti na netu i kompletna komunikacija naša će se obavljati preko njega, tako da ćemo imati mogućnosti da jednog dana kad porastemo budemo glavni u programu, jer sve će biti na netu, i radio i televizija, i onda neće RRA imati šta da radi, i onda mnogi ljudi neće imati šta da rade, ali će oni biti naravno zbrinuti za svoje bivše zasluge, tako da ja o njima ne treba da vodim računa. Pogotovo što oni nikad o meni ne bi vodili računa, jer baš briga njih za bilo koga osim za sebe. Ko nije za sebe, nije ni za, mislim, bilo šta drugo. Neću da kažem zašta, pošto nije dao, opominje me Dragan Arsović, moj kolega, i koleginica Aleksandra sa istim prezimenom, što je sasvim normalno. Javlja se puno Jankovića u ovom društvu, javit će se oni, pretpostavljam, i nešto malo kasnije. Ali ono što je najvažnije, ja sam sa vama ovde sve do 7 sati večeras. Znači, ovaj show program je vaš program. Ja ne znam da li je ovo dovoljno jako, možda malo, samo meni malo jača kontrola za nijansu, ali da, ja sam ga ovde pojačao do daske, u stvari nisam, dobre. Eto, mi se namještamo ovde i u programu, ne zamerite, dragi slušalci, što smo otvoreni, kratki i nejasni. Ali ono što je moje posebno zadovoljstvo danas je da vam predstavim i veoma dragog gosta koji nam dolazi i svima nama tako daleke, u stvari jako blizu Amerike, jako blizu kad treba da se sa njima nešto dogovorimo, kad treba da nas bombarduju, kad treba šta god urade. Pa da, oni su naši dobri prijatelji, naravno, jer poštovanje profesore, protajeri, gospodin Stojko Kajević, profesor, doktor na fakultetu, na univerzitetu u Chicagu. Pričat ću i daću ja vaše podatke još, ali mi je drago što ste ispunili svoju svetu dužnost prema ovom našem napaćenom narodu. Teško je bilo jednog takvog gosta dovesti u Beograd, ali povod za vaše gostovanje ovde su i vaše dve knjige koje ste objavili, o kojima ćemo malo nešto pričati. Tri su bile, ja sam ovde, tri su bile, sve tri su na u petak uveče u Francuskoj 7, na čuvenom mestu gde je čistilište naše kulture i duhovnosti i svih prevara. Francuska 7 je inače profesore poznata kao jedno pravo stecište kulture, opozicije, ali i UDBE i DBA i svih onih organizacija koje su kontrolisali intelekt našeg naroda. Profesor Kajević je morao zbog druga Tita i raznih drugih drugova da napusti svoju zemlju i svoju državu. Ja ću dati jedan kratak samo zapravo opis onoga što je ovamo možda poznato, da protojerej doktor Stojko Kajević, knjige su bile Metafizika i iluzija slobode, što je sasvim normalno. Iluzija slobode. Otkad imamo tu iluziju slobode? Dobro, druga knjiga je bila Napad na istinu i Boga. Taj napad na Boga je, o istini da ne govorim, ali napad na Boga je nešto mnogo strašnije nego napad na samu istinu. To je sve održano u Francuskoj 7. Inače, profesor, doktor, protojere, doktor Stojko Kajević je rođen u Banjanima, srpskom selu, u Skopskoj Crnoj Gori. Da kažem da ste pravoslavnu bogosloviju i prvu petorazrednu generaciju u Prizrenu završili. Po završetku gimnazije nastavili ste školovanje na Bogoslovskom u Beogradu, što je bilo fino i lepo. Eto, ja sam neki vaš kolega, pogonski sveštenik, imam samo dve godine
tog fakulteta, ali ovaj, družit ćemo se danas, ja ću pokušati da vas zadržim što duže, a vi ćete pokušati da pobegnete što ranije. Upravo. Znao sam, eto, šta me čeka. Ali dobro, nema veze, u svakom slučaju moja želja je da nam mnogo toga kažete. Profesore, želeo bih pre svega da vas pitam šta vam je doneo komunizam u, pre svega u Srbiji. Ja ću govoriti o Srbiji, o svojoj zemlji i srpskom narodu. Srbija je bila inicijator stvaranja Jugoslavije, odnosno Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Sve to znamo, da ne prežvakavam stare priče, ono što me interesuje to je iz prve ruke. Morali ste da pobegnete odavde jer jednostavno niste mogli u Titovoj, odnosno Brozovoj Jugoslaviji da živite slobodno. Volili ste tu slobodu, pa bih vas molio samo ako možemo nekako malo, da, zato što nam ovaj mikrofon, ali ja se nadam da ćemo vas čuti. Odlično, imate vi fini glas, profesorski. Pa, ovaj, mali paradoks tu, ja pobegao da ne idem na robiju, pa sam zaglavio tamo gde je sloboda. Imam jednog rođaka koji je bio u Bogosloviji sa mnom, a iz jedne izvanredne kuće, deda mu je Prota Petković Nikodim, a stric mu je 12 godina bio na robiji zbog Belih Orlova, Branko Čelikić, i kad smo završili Bogosloviju, ja sam morao da idem da oslužim svoj vojni rok na 2 godine u prateću pešadiju. Posle toga vratio sam se i Branko kaže, ja sam ti učitelj, kaže rođaš. A ti ćeš, kaže, nadam se biti sveštenik, kaže, da. Pa ti tamo, a i ja ovamo. Pa ćeš mi ti pomoći u data vremena, ono, sa juga, ona, Vizantije, znate, i to. Da, da. I ja sam počeo sa jednom velikom srećom, rukopožen sam u 23. godini starosti. Primio sam celu Skopsku Crnogoru, oko 11 sela, 12 ili 13 crkava od doba Nemanjića, to je za mene bilo krupna stvar, ali primio sam sa velikim entuzijazmom i počeo sam po svome. Jedan od glavnih, ja bih rekao, inspiratora ili krivaca za moje greške u životu, ako su to greške, moja majka je pre rata kao mlada devojka obožavala ono što je imala, pisanje vladike episkopa Ohridskog, potonjak Žičkog, Nikolaja Velimirovića, Svetog Valjevskog. I ja sam to čitao i prečitavao i pod uticajem majke ja sam otišao u Bogosloviju. Inače, imao sam više dara za matematiku. To mi je vrlo lako išlo i onda otišao sam na jedan preispit, kako bi rekao, pevaj nešto, a ja nemam pojma, nemam dara za pevanje. Pa vratim se u tu matematičko-tehničku gimnaziju, pa iduće godine moj brat, otac moj ode za Beograd i direktno je otišao u Patrijaršiju i kaže, ja imam dete, moja žena navalila da bude u Bogosloviji i tako mene prime. I iste godine u Rakovici položim to privatno i posle u prizornom sam bio 4 godina, znači 5 godina, i posle vojske i u ruku položen sam, ono 6 meseci posle vojske. Na jednom zboru u selu Kuševište, to je naše najveće selo, gde imaju dve zadužbe, jedna od cara Dušana, crkva Svetog Spasa, Danice, inoče Dušanove, i u Svetog Aranđela, gde je došlo oko 10.000 ljudi i bilo oko 15 sveštenika. To odmah, ako pamtite, posle zemljotresa 63. godine. Skoplje. I bilo je oko 10 sveštenika, ja sam najmlađi, tako reći, dečak, 25-6 godina, tad sam ne bile. I vladika Dositej Stojković, koji je postao mitropolit njihov, ali hteo da se održao srpsko crkvo, ne sa Srbinom iz duše, kaže, sinko, jesi ti spremio nešto? A ja uvek, nikad nisam bio nespreman, to sam čitao od Nikolaja. Da te neko pita da govoriš ili ne, mora si spreman. I ja znam da sam završio govor ovako. Kaže, stigao sam iz Beograda, polagao sam ispit ovde, i išao sam izvori i pored izloga knjiga i video sam izvanredne knjige u lepom povezu od kože Lenjinova i Marksova dela,
Niko ih više ne kupuje, to je 63. godina, to je tako brzo izgledalo i ja podignem ono Svete evanđelje i u onoj dolini čujem i svoj glas eko i kažem, evo ova knjiga koju su pisali nepismeni ribari, preživjela je 2000 godina, preživjeći i ovo zlo. Tako sam završio ja i vladika meni, nadam se, kaže, sinko, da ćeš biti ovaj u redu. Te noći su me pokupili oko 11 sati, ja prvi put čujem svoj glas, pa nekako u mladosti bilo mi je simpatično da slušam. I ovi makedonski udbaši kažu, a milo ti je, ono ovo i tako dalje. E, posle toga pošlo je pratnje i saslušanje i taj Branko Čelikić koji je posle 3-4 godina govorim u periodu, postao je vrlo uticajan čovjek u njihovim redovima, dolazi džipom u noću, kaže, imaš 24 sata vremena. Put, inače 9 godina ti ne gine. I mene otac na Čezu odveze me na stanicu General Janković. To vam je poslednje između Kačanika i dole. I tako ja zbrišem do Beograda. Iz Beograda dobijem uputstvo od nekog Relja Racića kako da zbrišem preko do Trsta, ispred Trsta da siđem ovaj, to ima na stanicu, zaboravio sam, preko Kozine peške i ja stignem lepo u Trst u zoru kod Vurdelje. I tako sam se ja obreo u emigraciju. Tako ste pobegli, možda malo nešto kasnije zapravo nego što su bežali neki drugi stariji ljudi. Ne, 63. godine. Mogu reći da obično ljudi ne vole da govore svoje godine, ali mislim da se nećete ljutiti. Ne. Nikad. Vaše godište je 37. Izgledate kao da ste 57. A 36. zvanično neka je zabrika, to ali tu sam. 77. A izgledate bar da ste, mislim, zaista neverovatno koliko Bog pomaže dobrim ljudima da očuvaju, zapravo ta vaša duhovnost vam je očuvala valjda i fizički izgled i zdravlje i to je hvala jako Bogu, dobro. Ja, jeste. Hvala. I normalno je da ste sad u pravom još naponu prilično kažem pre svega iskusni, a onda i još uvijek jako moćni da pomognete u duhovnom smislu našem napaćenom narodu, pa bih volio da od vas sad ja da vas malo propitujem, vi ste profesor, ali ja bih volio da vas malo propitujem sad o nekim stvarima prosto da bismo pomogli našem narodu. Znači, naš narod ima jedan veliki problem. To je problem Josipa Broza koji, kako je rekao moj prijatelj, dobri profesor dr. Kosta Čaloški, kaže Josip Broz upravlja ovom zemljom iz groba još uvijek. Mm-hmm. Svim ovim prostorima, ne samo ovom zemljom, ali uglavnom Srbijom i Srbima upravlja Josip Broz. Kako da se oslobodimo kulta Josipa Broza? Volio bih prosto kratke neke vaše zabeleške o tome, jer mislim da je to jako važno da bismo mogli i da li bi trebalo staviti već u kontekst istorije, obično se ljudi stavljaju u kontekst istorije kad prođe toliko godina od njihove smrti. Broz je umro 980. Znači yes. 34 godine. Yes. Da li je red da ga zaboravimo, odnosno da ga stavimo u kontekst istorije kao zlotvora prema srpskom narodu ili kao dobrotvora prema tom istom narodu? Ma ne ovo drugo nikako. Mada mnogi misle da to, to i to vrlo... Pa to je problem, naravno. Ja to rekoh unapred... zahvaljujući tom mojim greškama ili mojim avanturističkim idejama, ja sam pobegao odavde, od otažbine. Smatram to jednu vrstu izdaje, znate. Bili ste mladi, nije vam bilo 26 lako. Godina kad sam to već planirao, u 27. sam stigao u Trst i odmah me Vurdelja poslao za taj politički azil i dosleću ljudi koji ispituju. Jedan me ovako pita, ako mogu da povežem tu ideju, kaže... Pa ako ste borac protiv komunizma, što niste ostali tamo da se borite? To je... Da, kako je to moguće? Ajde, odgovorite. A ja onda se vratim ovako. Sjetio sam se vladike Nikolaja, svetoga Nikolaja Velimirovića, rekao je, kada kuća gori, ona se spolja gasi. Pa naravno. A ne iznutra. Hvala Bogu. I to navodno mene malo, pa kao da imalo neki smisao. A uvijek sam verovao da je sve privremeno i da će i ta muka proći na neki način. Da se vratim na moga dede po majici Veljka Kovačevića, po ocu ne znam, on je postradao za vreme Prvog svjetskog rata. Taj Veljko Kovačević mi je rekao ovako, kaže, dete, ovi naši Đilasovci i Đilas obruka našu otadžbinu. Govorim tu kad sam imao 10-11 godina, 12.
I on kaže, ti ćeš da doživiš, ja sam preživeo tri vlasti. Tursku imperiju, pa ono, 12. posle Bugarska je došla i to, i ovaj svetski rat se završio prvi, ne drugi, da drugi, sve sam preživio, ti ćeš da preživiš i ti moraš da ideš u, ako postoji neka bogoslovija, neka crkvena škola, bio čovjek 80. godina, doživećeš ti tu promenu, ali nemoj da misliš da budeš seoski kmet. Ne, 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 ti moraš da vodiš ovaj naš narod da spasaš. I uvek sam to, znate, kad usadite detetu u dušu nešto iz mladosti, ta ga ideja nosi celoga veka. A se vratim na vaše pitanje u vezi da, komunizma recimo, da, to, i titoizma. To, ovaj. To su strašne posljedice za svakoga. To samo retki ljudi mogu da prežive. Nije se moglo ovdje iznutra boriti protiv toga nikako. Eto, to baš govorite o kući koja gori, spolja se gasi. Kako je moglo odavde, kad je Broz toliko stego bio i napravio, on je ubijao ljude, ubijao svoje političke neprijatelje. Očistili su to prvi godin. Potpuno su čistili, da. Znam, i to je bilo strašno. Jest. To je bio genocid na neki način. Na davodno, je to, nema sumnje. Moj otac je bio četnik Koste Pećanca, kad me pitate to. Da. Ali dole na jugu u Skotskoj Crnoj Gori četnici nisu se borili protiv partizana, nije bilo tu. Taj Urdarević je otišao na Kosovo sa Tempom Ukmanovićem, Koliševskim, njih su dvojice izvukli glave, danas sam pričao, on je nije mogao da skoči kroz prozor, nabio se dimnjak i tu izgoreo, ima spomenik u Skotskoj Crnoj Gori. To što tiče to. Znači, ali nisu se borili, nije bilo partizana, on je otišao na Kosovo, a njegov stric Nikordi Murdarević je vodio tih 250 ljudi, četnika. I kogod se nije borio protiv partizana, bile je izjava, ja sam imao 8 godina, znači ono vreme posle rata, možda se vrati, neće mu biti ništa. Ali u toku negde maja 45. godine čulo se, Banjani su u samom jednom kanjonu ispod Skopske Crne Gore i čujemo ujutru 2-3 pucnja. I moja majka kaže, ubiše nekoga. A moj otac u šumi je bio, nije se predavao. Nikodim Urdarević se predao i odmah je osuđen na smrt. A sve njegove mladiće su pokupili, oterali na Srem, samo desetorica su došli živi, od mojih, nekoliko mojih kumova. 46. godine, moj otac se vrati, pošto su rekli pomilovan, kaže, neće mi biti ništa. Majka moja na jednoj trpezi je spršila jaja i taj Veljko Kovačević, moj deda je bio još živ, uđe džip u dvorište naše, dva vojnika naoružana, iziđe da visoki čovek, obukao je onaj kožni mantil, jako je bila jesen vruće, i ulazi i moj otac je pobledao i naš izgledao fantastično. Pobledao i znao je da je tu kraj. Pamtim kao sada. Vadi parče papira, onaj meki stari papir. Vi ste drug Nedeljko Kajević? Kaže, da. Tačno ovako. Pocepa taj papir. I samo je ovako rekao, dosta je bilo ovoga. Zvao se Jovica Mitrović. Bio je kapetan. U to doba nije bila tu jugoslovenska vojska, nego zvala se Jugoslovenska narodna odbrana, nešto to. Koje su... I pita moju majku, imate li jednu rakiju? Kaže, imam. Posluži ga rakijom i izađe. I mu otac kaže, hvala Bogu. Ta Jovica Mitrović posle godinu dana je uhapšen, posle je premešten na Goli otok i završio je 12 godina tamo. Što je prestao, što je rekao, neću više... Odlično. Da kažemo da je i među tim udbašima, bilo je tim strašnim kožnim kaputima, yes, bilo nesrećnog sveta koji je uvučen u to i shvatio da, yes, ne sme da se bori protiv svog naroda na taj gnusni način kako su radili. Yes. I tu s te strane treba oprati i izvestan broj partizana i određeni broj komunista koji su iskreno ušli u tu borbu iz želje za nekom promjenom ideologije. I postali žrtve toga. I postali upravo žrtve, yes, toga, yes, jer je poslije toga Brozova klika, koja je pritegla ljude, mm-hmm, u stvari napravila tu vrstu genocida i obračunavala se sa ljudima iz sopstvenih redova na najgori mogući način. Daš. Što se vidi, recimo, mm-hmm, iz postupka prema Jovanki Broz, koji su na neki način posle ovi njegovi sledbenici preduzeli protiv te žene, da, koja je sticajem okolnosti možda naterana na taj brak i, mm-hmm, i verovatno da nije smela ni da pružava. Posto pomenuli Broza, jedan podatak koji, ja sam napisao to, 68. godine ja iz Pariza nosim pismo našem čoveku
koje je napisao Đuro Đurović, doktor Đuro Đurović. Znate o tom čovjeku? Naravno. Koji je Dražin šef tamo radi. On je poslao pismo preko Andre Lončarića, koji je bio moj, kako vi kažete ovde, mentor. A ne znam da kažete tu reč mentor, to je nova reč. Pa to je engleska reč zapravo. Kako vi kažete, kao moj, kao otac koji vas vaspitava, kako da... Pa dobro, da, neka vrsta vaspitača. Da, vaspitača, jes, je tako. I ja u Parisu sam bio i on kaže, ovo pismo odneseš Đorđu Musulinu. Đorđe Musulin znao se da je bilo kod Draže 3 godine. On je poreklom iz Like, rođen je u Johnstownu. Za vreme rata Ameri su i sve mobilisali te naše momke i slali su i neki na jednoj strani i neki na drugoj strani. On je bio kod Draže, Đorđe Musulin. Bio je već stari gospodin. Odnesi ti njemu ovo pismo, vidi šta će. I ja nađem tog Đorđa Musulina u Vašingtonu preko Voje Pantelića, koji ima restoran, Pukovnik Pantelić. Inače je zarobljen 43. kao četnik. I dođe Đorđe Musulin, tada je bio vrhunski čovek u CIA-u. Svi su oni prešli, za koji su ostali za odme rata, radi za CIA-u. I ja mu dam to pismo. I on lepo meni učitivo kaže, hvala oče, pročitaću, videću, javit ću ti se koliko ostajete u Vašingtonu. Kaže, meno 3-4 dana. I ja spavam u hotelu, tu blizu negde, u Georgetownu negde, u 6 sati ujutru. To je rat u Vijetnamu, se već bije 68. godine, Amerikanci ginu, zove od ozdo portir, onaj službenik, i kaže, molim vas, odmah se lazite dole. Ja silazim dole, Đorđe Musulin. Kaže, oče i sinko, tad imao sigurno preko 65 godina. Kaže, moram odmah da vam kažem, sedite ovde, u labiju. Kaže, odmah sam pismo koje je poslato, jeste pročitali vi? Kažem, ne. A jesam, to mi je rekao Andra, pročite više. Da, ne kaže, da. Ja, to mi je rekao Andra, kaže, nije lepo da mu kažeš, nije istina ili on ovo, kažem, nisam, i tako. Kaže, ovo je pismo poslato mome šefu, šefu je CIA-a, tamo vremenu, zavio sam ime Jamesa, zvao neki, i ministru spoljnih poslova, Dinu Rasku. Ja sam noćas obavestio njih, noćas. Morao sam to da uradim, krupne su ovde stvari. U tom pismu je bilo, možete li da nam pomognete išta da mi počnemo nešto protiv rušenja Titovog režima i to. To je bilo pitanje. Meni Đorđe Musulin kaže, znaš šta je, kad govorimo Draži, duša me boli i plače. To je najbolji Srbin bio. Nisam mogao ništa da uradim, da pomognem. Ali ja ti kažem u mojim godinima, idem u penziju još 2 godine. Nemoj da gubiš vremena i da trošiš snage i život u nešto što nećete uspeti. Više nam vredi Tito na Balkanu nego 500.000 naših vojnika u Vijetnamu. Cela naša centrala, stotine naših agenata su u Beogradu koji kontrolišu ceo Balkan. Da se tu zaustavimo na trenutak, da li je to bila zapravo engleska služba koja je možda nadređena službi CIA-i? Ona se valjda zvala MI5 ili ne znam. MI6 i sad. Tako, to je nova, mislim da je bila MI5 ili MI5, ne znam. Jedna od tih. Ili jedna od tih čuvenih. Jedna je domaća, jedna je spoljna. Ali su Englezi u stvari dominirali i engleska služba je bila na neki način, bar idejno, nadređena američkoj službi CIA, koja je ovde harala. I da li možemo da kažemo da je Churchill u stvari Broza instalirao, s obzirom na to da je Broz onda napravio i ono 48. i Goli otok i sve. Da, to je 100%. Ovo je ono što je bilo Churchillovo delo, znači 100%. Delo Engleza koji su nam i danas možda najveći neprijatelji, da tako kažemo, otvoreno ovde, ovaj, bez i malo uvijanja, bez obzira što su oni nosioci ove grupe. Ja mislim da je vaša matična divna zemlja Amerika mnogo bezazlenija od engleske službe i od Engleza koji su prema nama mnogo... Amerika kao Amerika jeste bezazlena. Narod američki je fantastičan narod, kao narod. Ali američki narod nema, recimo, ono što mi imamo u Srbiji. Tu oštrinu i taj skepticizam. Nema odakle da ima, nije ni obrazovan. Ne, nisu imali potrebe da budu. Imali su jedan građanski rat pre 150 godina i to je sve. Svi su ostali ratovi vođeni daleko od kuće i imaju taj, ali su, imaju dosta nekritičnog, naivnog,
slušaju to, ali vodeći političari na vrhu, to su većinom Englezi, da li su to Irci ili Škoti. Evo i sad nas Englezi zapravo sprečavaju da uđemo u Evropsku uniju, odnosno... Oni su glavni akteri. Na jednom skupu četnika u Windsoru, pre jedno 30 i više godina, i stari četnici, volili su me ko svoje dete, pozivam, držim govor i ovako sam završio taj govor. Kažem, braćo četnici i očevi, pošto mi Srbi ne možemo u ovoj situaciji ništa da uradimo, nemamo neka čuda, neku veličinu, ali preporučujem dve stvari. Da imitiramo Engleze po hladnoći i pokvarenosti i Jevreje po radinosti. I ustaje pokojni Milan Dragojić, koji u 97. godini umro pred Benelje, kaže, oče, nit sam ja Englez, niti Jevrejn. Da li je moguće da, sad pošto su Englezi instalirali u medijima, vi to bolje vidite, ovu našu kuću koja gori, vidite bolje s polja. I lakše ćete gasti i pomoći kao dijaspora, vi ste izuzetno cenjeni u toj našoj emigraciji, naravno. I možete da pomognete zapravo da vidite da je ovaj požar, da su Englezi instalirali zapravo prilično loše ljude u našim medijima i da nam i dan danas vrše neki pritisak meke sile, takozvane preko medija sa turskim predznacima. Imamo Deutsche Welle televiziju ovdje u Srbiji koja priča o životu Turaka u Nemačkoj, a ne o životu Srba u Nemačkoj. I tako dalje. Taj pritisak meke sile je, evo, skoro od nove godine, zapravo od ovih dana, pojačan delovanjem televizije Nova, koja je također RTL-ov ogranak iz Nemačke. To je sve kao fol Nemačka, a u stvari instalira Engleska preko B92 i preko drugih sistema ovdje. Vi to vidite bolje s polja nego mi ovdje, mi smo se ugušili od tog pritiska. Pa, vidimo, a i ne vidimo, ali da pomenem Thomasa Hobbesa, onog filozofa političkog Engleza, koga Englezi lično nisu trpeli. Moraju da ide u emigraciju u Francusku i to. Ali u njegovoj knjizi, ono Levajatan, kako se kaže, ili Dragon, se prevodi to, on je rekao ovako, pod svim političkim uslovima čovjek je uvek opsednut za svoj život da preživi. Uključujući, kaže, i popove i crkve. Osjećaju se sigurnijim kada imaju više ekonomske moći. Kada brinu o sebi, naravno. Da. Prema tome, to što je u čovjekovom biću, u mojoj knjizi Napad na istinu i Boga, ja postavljam to pitanje. Gde je ta Božja volja? Gde se ona ogleda? Da li se ona ogledala u inkviziciji ili se ogledala u ustaškom pokolju Srba, onoliko uništenja, nije pokolj, nego žive ljude i djecu su spustali. Gde je tu Božja volja? I ja kažem, toga Boga ja nisam čuo, niti mogu da verujem u takvoga Boga. I ovo kad gledam našu ovu tragediju, bi rekao. Veliku tragediju. Tragediju veliku, a u toj tragediji, pravo da vam kažem, volim da putujem ovim tramvajima, da gledam naš narod i u autobusima. Jedino što nosim lepe uspomene, naša deca izgledaju zdrava, prava, čitava. Ko prca se naš narod. Ja. Još je ko prca. I naš narod je zaista čvrst narod. Evo, to. Mi dole smo razvodnjeni. Pomenuli ste migraciju. Ona je migracija, ako smo govorili četnici, ljotići. Oni pravi koji su u Čikagu otišli. Zapravo... Ali nema ih više. Ta emigracija je umrla. Znači. Umrla, deca su došla nenaviknuta na... Uopšte, nemaju želju da se obrate srpskom. Nemaju želju, jedino mogu da kažem, recimo, Đujićevi četnici, bilo je do 10.000 koliko su otešli više. Njihova deca su bliža našoj crkvi i tradiciji, a ono drugo malo manje. I to je veliki bol, znate. Ova druga emigracija, ova 20. godina, ljudi sada su 40 godina, ima ih, čuo sam da u Čikagu ih ima preko 25.000. Znači, zemlja nam je opustila, to znate vi od mladog sveta. Vidi se, ja odem ponekad. 400.000 ljudi, ali ima rastu naša deca, mladi, zdravi, lepi, visoki, krasni, to tako to. Poželeće jednog dana da dođu. Poželeće, ne, 100%. Nigde nema Srbije, znate to. Taj svet koji je došao tamo, to su ljudi koji su završili škole, moraju da rade teške poslove, da voze kamione, da tovare ovo. Oni, njihov je duh potrešen, njihova je volja potrešena, to je tužno, znate. I kad ih vidite, on ti kaže, kaže vam, izvinite, kaže, znaš šta, Kajaviću, moram da preživim,
da se snalazim pod novoj, u novoj situaciji, pod novim okolnostima. Evo, žena kaže, hoće da me ostavi, što ne mogu da nađem moju službu. Engleski ne mogu da naučim, ova nova deca uče engleski dobro. Brzo dobro, uče, dobro. Pa bolje da ne uče. Ali, pa, mislim, možda nije loše imati nije loše znati sve jezike, ali, mislim, ali učite jezik da bi napustio zemlju i da bi se našao tamo, to je sasvim druga motivacija. Ne, naravno, ali o tome govorim. Nauči se onda gde da. Čovjek živi. 100%, 100%. Ali tu je ta slika teška, ali da, ovo da se vratim za ovaj zapad. Da ne govorim o muslimanskom svetu, mužahedinima, to već svako zna ko su i šta su. Ali zapad, kome sam ja, živim, postojim, egzistiram fizički i tako, nisam verovao u toku mog života i studiji, razmišljam o životu, da može da bude tako satanskog karaktera, tako vrhunskog satanskog karaktera. A ono kod mene stari kažu... A možete da budete određeniji kad kažete zapad? Da li možemo da se ipak koncentrišemo na određene delove tog zapada? Možda se da, ne kažem ceo narod, nego ovi političari, kod mene stari kažu ovako... Kog zapada? Evo, recimo, Španci su prema nama bolji možda. Pa Italijani su mekši prema nama i tako. Ali mislimo na, direktno na Engleze. Pa sad i Nemce. Nemci i Engleze nikad pa nisu... Nemci i Englezi nikad nisu htjeli da postoji Srbija, to da znate, istorijski nisu htjeli. A Francuzi i tako i tako. Pa ni Turci. Ja, kaj da. Mislim i njih koristiti. Ali zvanično su glavni Anglosaksonci, Englezi sa Amerima. E sad, samo jedno pitanje, profesor, vezano za ono što smo pričali, da je čovjek zaokupljen prosto svojim egzistencijalnim problemima i da to najviše odgovara onima koji hoće da se ti ljudi ne bune. Ako ste vi čovjek koji brine o egzistenciji svojoj, vi nemate vremena da brinete o opštem dobru. Potpuno tačno. Ali, ako bi, ja mislim, moja je prosto neka želja da brinemo o opštem dobru, jer ako brinete o opštem dobru, uvijek će se tu naći i neko vaše malo dobro, ako pobedite u vezi sa tim nekim zajedništvom. Znači da narod treba ipak više da brine o zajedničkom opštem, jer nismo Robinzoni, ona osob živimo u organizovanom društvu. Doduše, ono je ovdje loše organizovano, ali mi bismo možda mogli to da popravimo. Znači da idemo malo na optimizam onaj koji je možda nama neophodan, a to je da prosto se borimo za opšte dobro. Da li dijaspora koja je svesna, kao vi, ljudi koji su intelektualci tamo i koji su stariji pa i obrazovaniji, malo može da pomogne da i ta mlađa dijaspora shvati svoje potrebe za otadžbinom i da pomogne otadžbini. Nisam mislio u materijalnom pogledu, pošto evo sad svi idu tamo, pljačka je, otišao je Bajić Radoš da uzme neke pare po Čikagu za ovu seriju koja je sramotna, ja ne znam da li ste gledali. Ne znam. Ali nema veze, neću da vas opterećujem. Sad time previše je komplikovano. Ali, mislim, obično odavde idu naši sa vlasti da otimaju pare od dijaspore i da prevare dijasporu. Mnogi su to radili. Držali su i lažna predavanja i tako. Pa prvo da vam kažem, vidjam naše biznismene, neki su mi lični prijatelji, recimo Branko Tupanjac, koji je jedan nevjerovatno vredan čovjek, koji je od zanatlije svojim radom i umom stekao veliko bogatstvo. Branko pomaže, ali i on prolazi kroz neku krizu. Pre dve nedelje sam ga video, rekao mi je, kaže, znate šta je, sedeli smo, radio program Ravasija tamo, pa slavi 18 godina, i sedeli smo za istim stolom sa nekoliko prijatelja i Slavko Panović, ona je čulica za njega, predsjednik Srpske narodne, fin čovjek, i kažem, kako si, Branko? Kaže, sve u redu, ali ovih godinu, dve dana toliko je stalo, nešto je, kaže, usporilo je i malo bio je nervozan. Ta dijaspora, ta emigracija koja je brojna u Chicagu, imaju u Clevelandu, imaju u Detroitu, a moj brat je sveštenik u Detroitu, u crkvi Sveta Petka, jedno najveći grupa. Michigan isto pretpostavljam. Ja, Michigan, ja, to u okolini Detroita. Detroitu nema više ljudi, sve ste ostali su crnci i opustio je grad. Ali svi oni imaju sve probleme, to moram iskreno da vam kažem. Recimo, u crkvi gde je moj brat sada sveštenik, od 380 familija, 30% su bili milioneri. Teškim radom, kuće su kupovali, ono. Od tih 30%, samo 3% su ostali.
Kum jedan naš Pirković imao je 3 restorana i 2 hotela i kuću. Ništa nema od toga. Nije ostalo. Ništa. Zašto? Šta je u stvari razlog? Automobilska industrija smanjila se od 2 miliona na 200.000. A na 200.000 ono su zamenili ili kompjuter ili ono drugo, i čim nemate auto industrije, nemate para i nemate i ljudi da dolaze u goste, i tako i to je bankrotiralo. A možda se vrati ovako, da govorimo, rekli ste ne novac i ono ovo, novac nije cilj, novac je sredstvo, znate, svaka materijalna stvar je sredstvo. A čovjek ne živi samo o hlebu, nego i reče Bože. Nije loše imati ga, ali nije... Da, bolje imati nego nemati, to 100%. Da, ali je važnija duša posle toga dolazi, ta duhovnost možda. A, ponekad sam ja pesimista. Moj brat koji je optimista kaže, znaš šta je? Koji je narod pretrpeo koliko mi, od Kosova do danas, i da se još uvijek ovako drži? Yes. Neće propasti, kaže naš narod. Tačno. To moj brat mi kaže. To je nešto što i ja počinjem da shvatam. Treba biti optimista. I ovi koji su na vlast, bilo koja politička partija, ja neke razumem, a neki ne razumem. Ona isto od Thomasa Hobbesa, znate, da. Borba za preživljavanje. Ja se nekada skamerim, to pričam i u Americi. Kako može jedan čovjek da sebi nakupi 50-100 miliona dolara ili evra ovde i da ne misli o svojoj braći, o sestrama, o svome narodu, da ga to nije briga? Je li to uopšte čovek? Je to uopšte ljudsko biće? Ima li u čemu ičega ljudskog i dostojanstva? Pa idu u crkvu oni. I pale sveće. Pa da, ali idu da ih vide. Ne idu verovatno iz potrebe. Pa verovatno, farisejština i to je gluma i tako. Toga ima u celom svetu. Ali ja verujem da i oni kada idu da spavaju, pa se nekada ovako pitaju. Ako imaju vremena od skupljanja kapitala, pa morate i to uzeti u obzir. Pa mora, da razumem vas, ali nekad setim onoga Žana Pola Sartra, koga ne volim što je ateista, ali je rekao, svaki čovjek u životu je apsolutno slobodan i svaki čovjek koji pravi neki izbor misli da je dobar izbor. A onda se vraćam na Sokrata, kaže, da, ali čovjek koji misli da pravi dobar izbor, ali je zao izbor, on ga pravi iz neznanja dobra i zla. I ono što Aristotel rekao, nepoznavanje, da. Najopasnija zver na svetu je čovjek koji je intelektualac, ali nema moralne vrline. Najopasnija zver. Znači samo obrazovan, ali bez... Obraza bez moralnih principa. Bez moralnih principa koje nije poneo iz neke prošlosti svoje porodice ili nečega koje su... Tačno. Koje je trebalo da stekne, to nije... Da. To ne spada uopšte obrazovanje. I kad takvi dođu na vlast, bilo u političkim redovima, bilo u crkvenim redovima, ne daj Bože, ima i toga se dešava, onda narod pa. Ali možemo li, profesore, da zovemo intelektualci sve one koji mi sada zovemo intelektualcima, bez obzira na samo njihovo obrazovanje? Obično se kaže, evo, ajde sad malo, baš iz vašeg domena i teologije i svega onoga što ste u životu naučili, radili i što predajete. Možemo li da zovemo intelektualcem čoveka koji nema te moralne principe, koji ima samo to opšte, recimo čovjek koji je završio fakultet, završi neki tehnički fakultet, nema čak ni dovoljno opšteg obrazovanja iz društvenog života, da. Neki drugi, jer obično dobri su oni sa gimnazijom kao srednjom školom kod nas, da. Oni su sticali dosta opšteg obrazovanja, da. Oni sa nekim srednjim školama nisu, na fakultetu se to ne stiče, da. Nego samo stručno obrazovanje. Imamo li pravo da zovemo sad, recimo, čak i naše predstavnike Srpske akademije nauka i umetnosti, s obzirom na to da ih je Broz promovisao i instalirao, da. Većinu njih je Broz instalirao, a bili su, navodno je Broz bio metalski radnik, bravar, i ako je to tačno, pa dobro, ali ajde da uzmemo pretpostavku da ne mistifikujemo previše ni tog metalskog radnika. Ako je on stvarno bio bravar, vrlo je logično da nije hteo obrazovane ljude da instalira u sistem, nego je tražio neke kardelje, neke polupisme sveta koji je gurno. Pa ja to ovako, se i sad dešava, da. Što se tiče toga titule intelektualci i tako dalje, to ja uvijek se vraćam kod Sokrata, koji je imao osnovnu školu neku i učio je par godina kod onih sofista, kako se zovu, mudraca i to. Čovjek ne mora da ima škole, čovjek može kroz životno iskustvo da razmišlja o čovjeku. Ona Sokratova, poznaj samog sebe,
poznaj ljudsku prirodu, poznaj ljudska moć razmišljanja. Kad poznaš ljudsku svoju prirodu, znaćeš ono po Božem pravilu, zlatnom pravilu, a ne čini drugim ono što drugi ne želiš da tebi čine. Isto je to bazirano poznaj ljudsku prirodu. Poznaj prirodu dobra i zla. I prema Sokratu, čak i prema onome, i prema Ničiju, ako ćete, bez obzira što je onakav kakav je. Kao mračnjak, kao u stvari. Mračnjak. Ali on kad govori, kaže, pravi plemić je onaj koji čini dobro ne iz alternativnih razloga, što će mu dati čokoladu s one strane, ili što će potapšati po ramenu, reći mu neki kompliment, nego što čini dobro, što uživa u dobru. To je pravi plemić. To, u tome se svi slažemo. To. Da se sad obratimo našoj Srpskoj akademiji. Eto, da odgovorim na vaše pitanje. Ja lično, i tamo kod Amera, ovih običnih Amera, finih ljudi, niko ne upotrebljava svoje titule. Ja nikad ne kažem, moji studenti, doktor Kajević, kažem, ja sam Kajević i gotova stvari. Jasne. I to je dovoljno. Što je više obrazovan čovjek, sve manje se hvali, manje je gordosti. Pa otprilike tako, hvala Bogu, to nije potrebno da. To. A ovdje ima i naših, ima kolega koji... Iz kompleksa sve titule naređaju. Jedan moj školski drug, u stvari bio mi je centor, neću ime da mu pomenem, tu je 2 godine stariji od mene. Vidim ga u Sabornoj crkvi kod Asa Lukića, a poznajem ga. Mi smo se vidjeli 30 godina. Ja kažem, pomože Bog oče. Šta? Znate li ko sam ja? Kažem, znam. I ja mu kažem, on u skraćenicu iz bogoslovije, on je bio 2 godine ispred mene. Šta vi kažete to? Ja sam protoiere Stavrofor, magistar teologije. Kažem, to za mene ne znači ništa. I to pijemo rakiju. A Petar Lukić se smeje i kaže, znaš ko je taj? Ko je? Kaže, ovo je Kajević. Pa ja tebe znam, ovo. I ja kažem, pa ti si doktor Kajević. Kaže, da. Pa što niste rekli to? Kaže, mi uopšte nije važno za mene. Za mene je prvo važna ljudska ličnost. Ljudska ličnost, ljudska duša, ljudska dobrota. Ovo su veštačke stvari, znate. One su potrebne kao neke kartice da uzete na autobus, da nađete posao i ono. Profesore, sad ovo. Yes. Ja moram da vas pitam. Pošto kažu kod nas, svaki čovjek koji dođe do vlasti, on se iskvari. Kažu da vlast kvari ljudi. Yes, korumpira. Apsolutna vlast. Ja ne mogu to da verujem, prosto zato što se čovjek čiji karakter... formira valjda do 7. godine života, ja sam tako to učio, nešto ne znam. I da je karakter, jeste, da je čovječi karakter nepromenljiv. Vi možete da folirate, da nešto pravite, neke, da se pretend, da se pretvarate. Glume. Da glume, da. Ali ne možete da promenite karakter svoj. Ako je dobar, on će uvijek biti dobar, da. Ako je loš, uvijek loš. Znači, prikriveni glumci, koji su glumili kao finoću dok nisu došli do vlasti, pokazuju na vlasti pravo lice. Mm-hmm. Ali to ne znači da vlast kvari svakog čoveka, da. I sad obično se time manipuliše da kogod dođe do vlasti, on će biti pokvaren, svi će biti isti i zbog toga mi ne želimo promjenu vlasti. Da li je to moguće i kako se odnosi ta neka druga vlast koja nije korumpirana i da li postoje u svetu? Pa ne, vlast, vi znate dobro, to je apstraktna činjenica, vlast je sastav ljudi. Govorimo o ljudima. Da, to su pojedinci, gomila pojedinaca koja čini. Yes. Baš te inicijalno, postavili ste inicijalno to pitanje o našim političarima i oni koji su bili, koji su tu i koji će doći. Kako oni dolaze, to oni bolje znaju, znate, bolje nego vi i ja. Naravno. Kako se oni kanališu to. Mi možemo da naslučujemo. Ali svi oni koji su živjeli pod parolom snađi se, koji su imali veze sa svojim dedamu je bio ili otac na vlasti, oni su preko noći poslali to. To su ona djeca kožnika putovla. Pa većinom, ne sva, većinom, dosta toga. I došli su do vlasti, preko noći poslali i gazde, i gospodari, i svega toga. A ono što smo malo ranije rekli, ako imaju savez i imaju vreme da misle, možda malo i ne spavaju dobro. Možda im trebaju pilule, znate to. Da, ali da li oni mogu da imaju savest ako su u svojim domovima? Evo zašto ja tvrdim da su deca udbaška, tih deca kožnika puta gora od roditelja? Zato što su njihovi roditelji bar možda imali časne roditelje. Ja, imam neke ideje. Koji su mogli bar malo da ih vaspitaju. A ovi su u svojim domovima
slušali očeve kako se hvale, danas sam pobio 5-6 ovih, mislim. Jest. I onda su rasli u takvoj bahatoj sredini. Tačno. Gde su se i sami bahatili. Tačno, tačno. I zato nam je ova generacija udbaške dece gora od njihovih roditelja. To je opasnija. Jeste. To uvek se vraćam na Jean-Jacques Rousseau koji kaže, deca se rađaju kao anđeli, ali ako rastu u sredini đavola, mi, posmatrajući na starije đavole, postaju bolji đavoli od nas. To je ta sredina koja utiče na decu. Sad ću opet da vas malo vratim u neku prošlost. Jedan čovek koji je nažalost umro pre nekoliko godina, bio mi je vrlo interesantan, ja sam se upoznan s njim, Nikola Kavaja. Da. Bio je čovek koji je zbog vas, između ostalog, i možda nekih drugih ljudi, prvi oteo jedan avion u Americi. Jest, tačno. To tako je rekao. Hteo je da vas papa i zbog vas. Kaže, ti ako si... Ako je Nikola rekao da je zbog vas, onda je to bilo zbog vas. Jest, tako je. I nemojte sad da izbegavate tu... Ja nigde to ne izbegavam. Šalim se. Šalim se ja malo s vama. Ma ne, on sa aerodroma zove i kaže, ja sam komandos, ti si moj komandant, ja sada ove putnike... Nema živ niko da iziđe ako tebe ne pusti. To je tako. Kad nam pojavio. I to... vi ste mu rekli da je pusti ipak ljudi. Ja sam u zatvoru i zatvora me odveli u kancelariju policije, njihove tajne, on FBI, kako se zove. I imaju sve one ekrane i vidim ja i avione Nikolu i dadoše mi onaj telefon. Prvo su me terali da idem, da ih odvedem tamo i da idem sa njim. A onda dok me spremaju da idem, pune svoje one male, to se zove uzio, to su jevrejske one male pištolje, ne, mašengeveri, to su mali mašengeveri, Izraelci, ja. Oblače se lepo, kravate ono stavljaju, a ja sedim u jednoj kancelariji ovako, ima staklo kao što sedi ova gospođica tu i pomisle da će vas ubiti, ja? Pomislite. On, Nikola, znate njegova visina kakva je bila, ali vidim u avionu oko njega četvoricu koju on uzeo, malo su više za pola glave da ne bi ga vjerojatno snajperima ubili iz drugih. Pa ga čuvaju. Pa čuvaju. On je tu znao, ima tu... I ja kažem, dobro, šta ima da ja dijem? Mogu li da zovem nekoga da pitam? Kaže, imate pravo samo na jedan telefon. Ja zovem moga brata, koji je u boljoj psihičkoj situaciji nego ja, sad ovde čovek u avionu, 137 putnika i to. Ja kažem bratu, šta da radim? Kaže, ja bi išao kod njega i zamolio bi ga da pusti putnike i vratio bi se u zatvor. To mi je moj brat rekao. I ja kažem, u redu razmisliti. Oni kaže, šta si rešio? Ne. Kaže, a šta ako te mi zgrabimo? To je drugo. Ako ćete vi silom da me terate, izvolite. I ja razmišljam ovako. Sedim, oni trče okolo, kaže, razmislite, tražim odgovor na vas. Ako ih ja odvedem, a na godinu dana pre toga otišli su, isto bile otmice aviona za pare. I neko ih poveli... Kriminalci, obično. I upucali ih. Upucali te ljudi. Normalno, pa. Ja. Šta očekujete od Amerike? Pa normalno, dobro, to je njihova dužnost, to je dužnost policije. Svačija policija na svijetu. Naravno, i ja kažem, ja ako odem tamo, oni iskoristit će moje prisustvo i ima da upucaju njega, možda i mene, ali sigurno njega će da upucaju. Ne idem. I neću da im dam tu šansu. I tako je bilo. I sačuvali ste život, nikoliko. To verujem sigurno. Kao 2 i 2, 4. Ali, kaže, hoće da govorite sa njim. Kažem, da. Kaže, ono će da govori sa vama. I onda kaže, kao što sam rekao, on je bio čudan čovjek, divan čovjek, u stvari veliki čovjek, možda ga nismo ni razumeli, bio je jak čovjek, bio je builder, imao je stisak ruke, imao da se smrzne čovjek. Ja sam kod njega spavao više puta, svirao mi uz gusle do zore, ide da radi, ispričao neke priče deće da je 27 godina, 30. A hteo je kao da ubije Broza, kako je to bilo? To je više... Pa jednom sam ja Zoranu Bogavcu, ne dam intervju, kad je radio za Politiku Ekspres, rekao, nekada mi ljudi, znate, uvek imamo to ono malo... Taj je bio dobar novinar, taj Bogavac bio. Pa ja sam ga nevjerojatno poštovao, bio iskren čovjek. Jedan od prvih koji je podigao glas protiv zla, mislim. Ja sam njega voleo, iskren čovjek i to. I na to pitanje, kaže, kako nije, kaže, Kava je ubio? Kaže, ne znam, 30 godina ga Julio, nije dobar vojnik. Ovako, to sam rekao, nije dobar vojnik. I posle rekao Bošku Radonjiću, pokojnom, kod se vraćao, kaže, to nije smeo pom da kaže. Kaže, i tako to. Ja verujem da je hteo da uradi to, ako bi mogo.
ali nije bilo lako to da uradi. Nije to, da, to je bilo više obsesija njegova nego realna mogućnost. Da, pa znate možda, šta, Bog hoće dušu. Pre dve nedelje čovjek mi kaže, Slavko Panović, čuo je od nekuda da je Kavaju poslala UDBA da rešeta emigraciju. Kažu, slušaj, to možeš da kažeš za svakoga, čak i za mene su rekli nešto. Kavaju nikada nije poslala UDBA, niti bi Kavaja bio ikada UDBIN čovjek, njegovu su familiju potamanili. Oni su bili idealisti, verovali su komunizam, braću smo završili na Golom otoku. Kavaja, kažem, ti, Slavko Panoviću, četnički sin. Kavaja mrzeo više Tita nego svim iskupa. I robijao je bar 18 godina, koliko se ja sećam. Pa 17 otprilike, ali to su druge godine. To je strašno, u Americi. Jest, druge godine. I vi ste robijali u toj Americi koja je bila prosto neko izbežište za Srbe odavde. Uspeli ste da prebegnete tamo, a onda ste zapali u ropstvo. To smo na početku pomenuli. Da, ja sam prvo otišao u Italiju, iz Italije u Francusku. Da li ste verovali da može to da vam se desi tamo? Nikada. Nikada. Jer ljudi obično su tražili azil i bežali u Ameriku od komunista. Da, ali šta misle, da sam verovao da ću da biti u zatvoru tamo? Pa nisam verovao da ću da budem u zatvoru za priče, na kaseti, razumete me. Ali tamo je zakon federalni, ako pričate o opasnim stvarima, to je kažnjivo, na kaseti. I da ne uradite ništa, to je kažnjivo. Kako se desilo da se stvari obrnu na glavačke? Vi znate dobro da je Broz i njegova klika u Srbiji bila antiamerički opredeljena. Mene su recimo na radiju napadali što najavljujem pesme na engleskom, što propagiram uticaj prljavog zapada u komunizmu. Još za vreme života Broza ja sam radio na radiju i voleo sam engleski, angloamerički rock and roll. Da. Puštao sam te pesme i mene su napadali direktori svi partija, komunistička partija, yes, predstavnici, zašto ja širim uticaj prljavog kapitalističkog zapada ovde i prosto svi mi koji smo bili prozapadno. Mm-hmm. Ja, moja želja je uvek bila, ja nikad nisam želao da idem u Rusiju, ja sam želao da idem u Ameriku. Pa niko nije htio kao Staljina. Tek ili Staljinovog društva. Prosto nam je bilo, bio nam je drag taj zapad, znam da i mnogim, mnogim Rusima kao narodu bio drag taj zapad, nisu uspjeli da pobegnu. I sad, kad gledam kako se sve to okrenulo, tu neki, ne znam, ajde da kažem, on je pokojni, ali nema veze, meni je sad to sve jedno. Da. Živorad Kovačević, koji je bio jedan, bio je gradonačelnik u Beogradu i bio je jedan od tih zbog kojih sam ja često bio proganjan sa radija, jer je uticao direktno na moje direktore i na one koji su bili rukovodioci, da nas sprečavaju u tom širenju američke propagande i tog kapitalističkog zapada, da tako kažem. Odjednom se stvar okrenula, pa je taj Živorad Kovačević bio propagator tog zapada i cela ta klika komunistička se sad u novije vreme okrenula potpuno i preuzeli ono od nas što je trebalo da mi antikomunisti gajimo, da se mi dodvorimo zapadu i da mi preuzmemo taj deo tereta da rušimo komunizam. Ja sam učestvovao u osnivanju Demokratske stranke misleći da ćemo više partizmom rušiti komunizam, iskreno ovde. Da. Ali se stvar okrenula i svi komunisti su ušli u tu partiju. Nas su istisli, sve nas antikomuniste, i mi smo marginalizovani i ostali su na vlasti pravi komunisti koji se sad zovu demokrati i koji su propagatori zapada i koji sad nas eto napadaju da smo mi sad proruski orijentisani. Potpuno se okrenula priča. Da. Sad su ti komunisti, evo i Dačić i svi oni su sad najveći prozapadni akteri, oni se bore za Evropsku uniju. Da li je moguće da je taj zapad toliko slep da nije video tu vrstu prevrtljivosti, ili zapadu odgovara, njima je, što pretpostavljam da će biti vaš odgovor, njima je sve jedno. Zašto je odjednom se nametnuto? Ja sad recimo razmišljam, pošto sam ovde progonjen često bio i ja lično i mnogi drugi, razmišljao sam o tome da tražim azil u američkoj ili nekoj ambasadi. Da. Ja bih bio smešan sam sebi, tražim azila, a tamo već svi moji instalirani komunisti sede i samo čekaju da ja tražim azil, pa da mi se smeju u lice.
Znate šta, vaš komentar je za mene lično vrlo interesantan. Ta komparacija da su bili protiv uticaja zapadne kulture, ako bi naravno, rekao, i kulture i politike a bili protiv Sovjeta i privrede, bili protiv Sovjeta i odgovaralo je Zapadu da budu protiv Sovjeta, da Amerika daju ovde te baze za spionažu i ono, a samo se okrenulo. Da, ja recimo sam išao kao student na fakultetu u Čika Ljubino, bila je čitaonica američke, da, znam kako je. Na trećem spratu fina je na naša devojka i ja kažem, mene interesuje, verovatno ona mora da polože račune državi i to, ali je rad za mene, i kaže, hoćete da dobijete naš bilten američke ambasade, kaže, hoću. I ona meni da čitao sam i ja to vrlo. Ja, taj bilten. Postavio da učim taj engleski, zato nema ništa protiv toga. I radio stanice i Voice of America. I onda dođe Skopska UDBA, meni kaže, šta će vam američki bilten? UDBA, onako. Da, naravno, koja je bila protiv Amerike. Pa kažem, hoću da čitam, da učim engleski, ono ovo. Kaže, šta će vam to kapitalističko? E sad, zamislite, Tito, ako je bio zapadni špijun, ali to je, ja mislim, sa moje mišljenje ovo, da je tu na vrhu bilo to vrhuno majstorstvo, ali su imali masu komunista koje nisu hteli da ih uvrede. Pustite vi ovi neka pričaju protiv zapadne kulture, mi ćemo da pričutimo, to nije ništa. To je moje mišljenje, mislim, tako da je neka krupna igra. Mislim, razumijem. Jeste, potpuno vas razumijem, međutim, još uvek razmišljam o tome zašto je taj zapad. To, ja ne razmišljam o tome što su se naši komunisti premundurili, jer njima je to odgovaralo. Da. Ja ću vam reći još jednu istinu, možda koje ste vi sigurno svesni, a koja možda se tamo ne prepričava. Ovaj rat ovde između Srba, Hrvata i takozvanih poturica, odnosno muslimana, ili ja ih tako zovem, nije bi postojala ta bošnjačka nacija. Postajali su Srbi, Hrvati i Slovenci, ali nije ni makedonska nacija je veštačka i crnogorska, da ne govorimo o tom. Da, znam to. Jest. E sad, odjednom se sve to okrenulo, kažem, i sad meni nije čudno što su oni prevrtljivi komunisti. Oni su praktično, ova deca danas su kao napravili kapitalizam i samo legalizovalo ono što su njihovi roditelji oteli od pravih kapitalista pre. Da, umjesto da bude takozvana narodna imovina, sad je postala njihova imovina. E sad, da je toliko sve nemoralno, da se sad sve to okrene u njihovu korist, a da antikomunisti neprekidno budu gubitnici, ja ne mogu da okrivim ove naše ovde, ali mogu da okrivim Zapad, koji je trebalo da bude ipak malo fleksibilniji tu i možda da bude malo pošteniji prema toj vrsti emigracije, kao što ste vi prema svim tim ljudima, koja je u Čikagu pobegla i izbegla taj Brozov režim. Otkud sad Brozov režim hara i Čikagom? Ja odem u Čikagu u muzej, ne znam, Sveti Sava i tamo zateknem više komunista naših nego i jednog. I šta ja sad da radim? Neću da se igram. Šta ja sam? Ne znam šta da vam kažem. Komplikovana je stvar, samo ovako da vam kažem. Zapad vrlo loše gleda na nas, ne bih teo kao da pravoslavce ide. Nikad, kao na pravoslavce, kao na Srbe, mi smo anarhičan narod i tako, bez nekog velikog poznavanja, a velika srca slovenska i to umemo, to i tu možda malo, ne znam da li imaju prava oni, ne, a oni imaju svoj način glume. Kažem jedan primer. Znao sam doktora Milana Gavrilovića, bivšeg ministra poljoprivrede i vođa zemljoradničke stranke, ambasadora, znate, čuli se o tom. Svakako, koga sam obožavao, isto kao jednog srpskog episkopa. I ja odem, kad je on imao 85 godina, u Vašingtonu sam bio, i kod njega odem jedan put nedeljno, kao kod svoga dede. On je toliko ljubazan čovjek bio, i jednoga dana me pita, kaže, šta hoćete, sinko? Kaže, ima jedno pitanje. Kaže, kakvo? Imate li neku ideju da vodimo neku dobru borbu protiv naših neprijatelja? Kaže, kako ne, sinko? Imam toliko ideja kao kapi vode na nabreklom nebu. A gde su ljudi? Da ih ostvaruju. Ko će to da realizuje? To mi je rekao. I još jednu stvar mi je rekao. Kaže, kako misle o nama ovi Englezi, Amerikanci? Kaže, reći ću vam, sinko. Znao sam Antonina, bio sam u Engleskoj. Vidio sam ga jedan put nedeljno. I dolaze naše delegacije, Čerših je primao jedan put mesečno na 5 minuta.
naši predstavnici ove stranke, one stranke, tako bi onaj čuveni Hrvat koji bi Jugosloven u Engleskoj, zaboravio sam mu ime. I Anton Idmin kaže ovako, vrlo loša stvar, kaže gospodine Gavriloviću, šta je bilo? Kaže, kako uđe jedna stranka, tri delegata, ne pitaju Čerčila, to je 41. druga godina, ono treće se promijenilo sve, ne pričaju o svojim problemima, nego ovi koji će doći za nas ne valjaju ništa, počinju da ih cinkare. A ovi drugi koji dođu, onda govore protiv ovih što su tu bili. I oni treći protiv ovih, jedne i druge. I Čerčil kaže, rekao je Anton Idno, eto kakav je to narod. A tu su bile mešavine, znate, razne političke stranke i ta, kako se zvaš one, nije ovaj Hrvat što je bio, nije važno. Ne usjetim sad, nema veze. I tako dalje, da. Imena nisu bitna, dela su važna. Ali dela su važna, ali na kraju kraja mi smo, znate, Srbi. Yes. Mi ćemo izdržati i teža mnogo iskušenja izdržati, izdržat ćemo naša najmladina, omladina ovo ovde, zdrava, prava i lepa. Yes. Ja sam bio dužan da vas podsjetim da je proletao sat vremena i da vas zamolim za još koji minut da kažemo još par stvari ako vam ne smeta, jer znam da žurite. Želja je da se obratite našem srpskom narodu ovde i da nam obećate jednu stvar, da ćete kad se vratite na svoj univerzitet u Čikagu, i ne samo američki univerzitet, nego čujem i na dominikanski ogranak dominikanskog univerziteta. To sam bio gostujući profesor, da, ali uglavnom ste tamo se mnogo čudnih stvari događa, da ćete ipak da pomognete srpskoj dijaspori tamo, da širite taj uticaj i dalje protiv ovog ovde, da tako kažem, etabliranog zla koje tamo u dijaspori čini čuda. Kad ovo kažem, sad ću vas podsjetiti na to da su mnogi naši komunisti išli, držali predavanja, da su oni bili udbaški opredeljeni i nastrojeni, da tamo brljeju. Ja odem u Njujork u Srpsku pravoslavnu crkvu i vidim bar 5-6 predstavnika udbe koji me odmah opkole tamo, koji se čude kako sam ja tu došao, jer očekuju mene da, kao antikomunistu, da budem negde u Rusiji, mislim, potpuno zamena teza i sve to. Znači, želja je da instruiramo te tamo ljude da nam ne otimaju. Ja ću vas zamoliti, ako stignete, profesore, da pogledate i ovu seriju Radoša Bajića, neće biti na odmet, prosto kao čovek koji poznaje te stvari i istoriju, da donesete sud koliko je dobro i pametno praviti takve serije sa prosto jednom tendencijom istorijskog delovanja i pokrića, a zapravo se radi o jednom potpuno falš projektu koji samo donosi pare. Čujem da je Radoš Bajić otišao baš u Čikago da tamo malo uzme para za ono što je već ovde. Pa ne, naravno, ne očekujem da znate, ali prosto eto mogu da vam kažem, pošto znam ja, po Australiji je to isto radio, to su ljudi koji su namešteni od strane partizana da emuliraju četništvo. I drugo, poslednje što ću da vas pitam za danas i neću više da vas zadržavam, dragoceno će biti da se čujemo ponovo i da napravimo jedan razgovor, to je zapravo ta priča iz Amerike vaša, da li vi možete da utičete na nas da ovde se oslobodimo te bede na neki način, jer mislim da je ovde narod uvezan, umrežen u jednu prilično lošu mrežu, medijsku mrežu. Vi ovo sad što mi pričamo ovde, to ne možete da čujete nigde. Ni sebe, niti bi vas neko drugi možda pitao kad biste radili intervju i kad bi radio s vama intervju, postavio bi vam sigurno niz klasičnih pitanja, da, tačno, ali bi izbegao jedan iskreni razgovor, znači o tome da kažemo sad ovo, da, to je najvažnije, da li je moguće pomirenje? Evo, Radoš Bajić je tvrdio da hoće pravi pomirenje, Vuk Drašković je tvrdio da hoće pravi pomirenje četnika i partizana. Da li može da se pravi pomirenje dželata i žrtve? Pa, ima li to smisla? Ne može da se pravi, ali ja da se držim jedne iz Evanđelja. Poznajte istinu, istinica će činiti slobodnim. Poznajte istinu, znači budite mudri, tražite istinu.
pomirenje i podela između ljudi na političke stranke i bilo i raskola i to, u stvari podela je u srcima ljudskim, podela je u razumevanju ljudske prirode. I ta, ona osnovna hrišćanska poruka, poznajte istinu, misli se da pravimo razliku između istine i laži, između dobra i zla, između pravde i nepravde, iz onoga što je ljudskog i što je demonskog u čoveku. Mi smo kombinacija, znate. Ja sam to, onda bili ste one večeri, mislim, da. Jedan sam stih propustio, ono što je Njegoš rekao. Ja sam malo okasnio zbog... Čovjek volje ostaje svobodne ko svi... besmrtni duhovi, njihova će tablica biti načrta sasvijema suprotna, da suprotno je volji. Znači, borba je uvek večita borba između znanja. Naravno, ali kako da istine... se pomirite sa partizanima koji su vaše roditelje ubijali, koji su prognali, koji su uništavali? Kakva je to priča, ta vrsta pomirenja? Pa ja to ne razumijem. Ja ću da vam kažem lično kako ja verujem. Verujem u opraštanje. Verujem onu Kristu, ljubite čak i neprijatelje svoje. To je teško za nas. To je Nietzsche rekao, teško je voljeti nekoga koji vam je zabio nož u leđa. Jer ne možete ni da mu vratite. Ne možete. Dobro, ali ja delim i onu Njegoševu. Zlo činjeti, odazda se braniti, tu zločinstva nema nikakvog. Nema, to. I to je teško prebroditi. S Božim dopuštenjem treba da se branite. Jes, tačno to. Recimo ja lično, moje greške i to osveta protiv komunizma i ono ovo, to je moja fizička strana. To je moja emocionalna strana. I uvijek se držim one Platonove. Kada emocionalna strana postane gospodar moga uma, moja dela ne mogu da se karakterišu kao dobra. Tu je stvar ishoda na kraju, kako će biti rezultati. Ali umna strana, ako smo mi stvoreni po slici i prilici Božjoj, kada umna strana dominira našim emocijama, našim čulima, naši poslovi bit će bolji. Ja čvrsto verujem. Nikakvu poruku nemam ni za koga, nego u razgovoru sa vama. Čvrsto verujem kada naši ljudi, posebno naša omladina, a daće Bog, ja se molim Gospodu Bogu i kroz molitve, daće Bog da oni počeće da sagledaju tu Božju istinu i istina će nas osloboditi od čega? Oslobodit će nas od zabluda koje dolazi iz polja, iznutra, iz raznih izvora. I znate šta je još najgore? Pitam ja moje studente, šta misliš o tom pitanju? Još dva minuta uzeti. Naprotiv. Kažem, šta misliš o ovom problemu, recimo, u Americi se dešava? I kaže on svoje mišljenje. Kaže, to tvoje mišljenje. Kažem, jes. Kažem, lažeš. Kako lažem, to je moje mišljenje. Na osnovu čega se formirao tvoje mišljenje? Pa ja čitam novine, slušam ono. Kažem, to je svačije mišljenje, a nije tvoje. Tvoje mišljenje ako ti uzmeš da procediš to, da napraviš analizu, pa da postaviš pitanje odakle dolaze ove informacije, sa kakvim ciljem ove informacije, koje su posljedice, kojih seje, tek onda možda imaš svoje mišljenje, a ne ono površno. Znači, treba da bude razlika između znanja i dobra istine ili glume o tome i ono, slično tome. Mislim da će dolaze bolji dani, ali ko pretrpi do kraja, taj biće spašen. A koliki je taj kraj biti, to je već teška posla. I ona Njegoša, neka bude što može ne biti. Što može ne biti, ali teško je to. Ili ono McCartneyevo Let It Be, ili Que Sera, Sera. Mislim, to su prave stvari. Hvala vam od srca. Hvala. I vama, hvala profesore, zaista tako je govorio Prote Jerej, profesor dr. Stojiljko Kajević, profesor univerziteta u gradu Čikagu. Ja pozdravljam naravno sve bludnike grada Čikaga koji se u ovom trenutku nalaze i koji nas slušaju, koji nam se često javljaju. Profesore, mnogo vam hvala u ime kompletnog auditorijuma. Nadam se da će doći bolji dani, kao što rekao ste, i eto, s Božjom pomoći vidjet ćemo se ako Bog da. I sreća junačka ponovo. Hvala vam od srca. I vama sve najlepše u ime svih slušalaca radija koji se zove Snaga naroda. Radio Snaga naroda, vaš omiljeni radio, nastavlja svoj put kroz stream prema svetu, ovom našem finom, pametnom i glupom, mislim, kako da kažem, i jednom i drugom svetu. Poziv vama da se javite, da malo prokomentarišemo sve ovo o čemu smo pričali.
pošto je profesor Kajević morao da ode, ja ću i dalje biti u kontaktu sa njim i nadam se da ćemo imati još mnogo ovakvih sličnih gostiju, ljudi koji imaju šta da kažu, koji su dosledni svojim osnovnim principima ljudskosti, po svetu trpeli. I svi ti ljudi su neke srpske Mendele, da tako kažem, koji su progonjeni i maltretirani čak i tamo gde su tražili azil, gde ih je stigla ta strašna kleta UDBA i morali su da trpe mnogo toga. Ja ću vam reći da sam danas sve do sedam sa vama i da možemo danas da pričamo do sedam o svim ovim stvarima. 3615-361 je telefon snaga.naroda, a za mix pultom je Aleksandra Arsović. Moje ime je Marko Janković. Ovo je Lokal u pripremi. Lokal u pripremi. Šta je to Lokal u pripremi? Ljudi izmišljaju, pojednostavljuju stvari, prave se da sve znaju. Pa kad ih pitate, recimo, kako je Žarkovo dobilo ime, kažu, bio neki Žarko, a zvali ga Vo. Dobro. Postoji određena mogućnost da je Žarkovo dobilo ime po nekom Žarku Volu, ali pitate ih vi opet kako je Voždovac dobio ime, to je bar lako, kazat će vam oni, bio jednom jedan vožd, a vodio ovce, ili bio jedan vožd, a u horoskopu bio ovan. U takvom ambijentu gde ljudi neće da mučnu glavom i proniknu srž problema, već sve prihvataju zdravo za gotovo, najteže je reformatorima. Naprimjer, potpredsjedniku Vučiću, njegov prosječan radni dan mora da je paklen, raspet između Pinosave, skupština opštine Voždovac, Brisela, Kingdom of Belgium, Kosovske Mitrovice, Republikov Kosovo. On jednostavno rečeno radi i rešava probleme. Kad on obeća datum, dobijemo ne jedan, već dva datuma. Kad u istom danu, na istom mestu, istovremeno obeća kanalizaciju građanima Pinosave, hapšenje Darka Šarića, bolji život krajem 2014. Sigurni ste da će tako i biti. Pinosavci će dobiti kanalizaciju, bit će uhapšen ne jedan, već najmanje dva Darka Šarića, ima da se razmnožavaju ako treba, a RTS će krajem 2014. konačno reprizirati Bolji život. Stvarno ga odavno nismo gledali, mislim. Zato je podrška Aleksandru Vučiću nezapamćena, jer podržavaju ga svi na ovom svetu, od Žarka Vola, mitskog osnivača Žarkova, preko Pinosavaca, Riplijevaca, Ripanjaca, Očečara, Odžačana, pa sve do gospodina Kurca. Novi šef austrijske diplomatije Sebastian Kurz, naime, već prvog dana svog mandata pozdravio je dobijanje dva datuma i napore pre svega Vučića u evrointegracijama Srbije. 27-godišnjem austrijskom ministru među prvima su čestitali upravo Srbi iz Beča, jer su u gospodinu Kurcu verovatno uočili sve vrline gospodina Vučića. I stvarno, kad se malo bolje pogleda, vidi se da su karijere, čije karijere, Kurca i Vučića, da, veoma slične. Obojice su mladi ušli u politiku, obojica su po obrazovanju pravnici, obojica rade za dobrobit svojih zemalja i svog naroda. Ne treba podsjećati da je pre gospodina Sebastiana Kurca još jedan austrijski političar, gospodin Guzenbauer, podržao gospodina Vučića, pa će ova bečka veza sigurno uskoro rezultirati susretom
na najvišem nivou i ojačati saradnju dve prijateljske zemlje, ili će gospodin Kurz hoknuti u Beograd do Vučića, ili će gospodin Vučić otići u Beč do Kurca, a možda i do Guzenbauera. To će sigurno izazvati veliko interesovanje austrijskih privrednika za ulaganje u našu zemlju. Ubiše se. I kao da su naši ljudi iz Austrije jednoglasno podržali gospodina, kao što su naši ljudi iz Austrije jednoglasno podržali gospodina Kurca, tako su građani Srbije na izborima proteklog vikenda masovno podržali gospodina Vučića za predsjednika opština Voždovac, Odžaci i Kostolac, pošto je prethodno već postao predsjednik opština Kovin, Vrbas, Zemun i Kosjerić. Ti izbori u lokalu faktički samo su lokal u pripremi za ono što sledi. Masovan izlazak na republičke izbore gde će konačno cela Srbija postati Vučitrn. Mora naime neko da povuče napred ovu zemlju, pa makar se na kraju naboli na trn, jer bolne reforme jesu ono što nam je potrebno da bismo izašli iz ove krize u što većem broju. Dosta više jalove kritike, hajmo malo da stvari sagledamo realno i nazovemo ih pravim imenom i prezimenom. To bi bila samo jedna mala priča mog dragog kolege, jednog divnog čoveka. On se zove Draža, gostao je kod nas, Dragoljub Petrović. Ovako je pisao, a ovako govori naš drug Dušan iz Toronta. Dušane, dobroveč. Alo. Samo da vidim da li imamo... E, čujemo te, izvoli. E, odlično, proveram nešto mi kod vas setka Skype. Secka Skype, možda secka, da li kod nas secka Skype ili secka Skype, ko zna šta kod nas secka, kod nas svi seckaju nešto pred novu godinu. Neko crni luk, neko krompiriće, pa da, svi nešto seckaju, čoveče, da su oni normalni. Kako si mi, Duki? Pa eto, fino, nisam davno zvrckao, slušam šta se dešava, pa rekao niko ne zove, a? Da. Kaži. Pa sad bi bilo zanimljivo, inspirativno da zvrtnem povodom ove priče, znaš. Kako? Mislim, uvijek mi je inspirativno, samo eto, sad sam se baš... Eto. Jesi slušao profesor Kajovića koji divno govori, zaista divno? Jesam. Šta kažeš ti na to, moj dragi, dobri Dušane? Pa znaš kako, što se tiče te priče, kako to sad... Zapad pomaže, komunista ne pomaže, za iskrene antikomuniste. Poenta je u stvari u tome što su iskreni srpski antikomunisti u startu prevareni od Zapada, zato što i zapadnoevropska demokratija i istočnoevropski komunizam su u stvari istog porekla. I onda, pošto je na Zapadu duhovni posao završen odavno... Oni su prešli na komunizam, je li tako? Da. I sad im trebaju... Na istoku gde nije bilo ove što se kaže rimokatolicizma i kasnije protestantizma, komunizam je bio zamena da završi isti posao. Jer ti misliš iskreno da će Amerika i Kanada postati zemlje udruženog reda? Mislim, to je ona šala kao vic, ali u stvari da. Ne mislim, to je onako šala, ne mislim da će to biti ozbiljno. Pazi, zapadu komunizam nikad nije bio potreban, zato što je tamo od 1054. duhovno svašta se raspadalo. I onda komunizam nije bio tamo potreban. Komunizam je bio potreban na istoku. Komunizam je bio potreban da ubije dušu ovde. Aha, da, i našem ruskom narodu. I našem ruskom, i našem srpskom, i tako dalje, pogotovo nama i Rusima. Nama i Rusima je pogotovo bitan bio komunizam, da bi on očistio pravoslavlju u većini. Nije bitno sad što ima dve babe koje veruju, bitno onih 1000 baba koje ne veruju. Uvališe nam komunizam da se nismo ni osvestili još. Naravno. I onda samo kada se to sve s komunizom završilo, onda su samo deca komunista jednostavno se preobukla, uzela drugu uniformu. I postali danas... najveći kapitalisti. Naravno. U tome jeste poenta, što je to sve iz istog legla. Na kraju Lenin je došao u plombiranom vozu u Petrograd. Pa su Marx i Engels opet sa Zapada. Pa... Da. Hitler, Stalin, Mussolini, ajde u redu, Stalin se rodio ovamo, ali
Pa ni Lenjin, ni Broz nisu sprovodili nikakav marksizam, to im je bila samo maska da bi napravili kao ovaj, revoluciju. Da. Nisu oni sprovodili marksizam. Marx i Engels su se čudili da marksizam nigde nije na svetu mogao da prođe. Pa ima, zaista je to vrlo široka priča, ali suštinski poenta je bila... Sem u Singapuru, na primjer, ajde da tako kažem. Da. Pa da, ali je poenta u stvari bila da je taj, to što je izvezeno na istok sa zapadu, u stvari trebalo da završi posao koji su na zapadu završili Rimi i kasnije ovi protestanti, jer tamo se prvo sredilo sve stvari, pošto kao što znaš idu duhovno, pa intelektualno, pa telesno, onda kad su počistili duhovno, ostalo sve više nije bitno. Dobro što Britanija i dan danas ima i dom lordova i kraljicu, kad to više nije to. Mislim, monarhija u suštini je nešto sasvim drugo. Znači, sve u svemu, optimizam pršti na sve strane, Dušana, jel tako? Razbijamo se. Borit ćemo se mi, pazi, ovaj, što se kaže, kao što se borimo, ima tu optimizma. Ne, pazi, da bismo mogli da budemo optimisti, moramo prvo da kažemo imamo to, to, to i to. Znači, pođemo sa nečega što je loše, pa se borimo. Što kažu, kad vidiš da je sve najgore, da je sve propalo, da je katastrofa, okupimo se oko zastave i krećemo u kontraofanzivu. Odlično, tako treba i da bude. Hvala ti, Dušane, mnogo za večeras. Pa se čujemo. Javi se malo češće. Dobroveče nekome ko se javio telefonom. Dobroveče, Marko Slađa ovde. Ja sam mislila da se ne javljam, ali niko se nije javljao i ispalo je da sam se onda istovremeno sa Dušanom javila. Aha. I drago mi je što sam ga čula, lep razgovor ste imali. Pametan momak i ja bih ga zamolila da se češće javi. Elem, ono što je govorio o duhovnosti, to je savršeno tačno, tačno se zna da zaista preko duhovnog se dešavaju sve ove druge stvari i onda je istoku trebalo uništiti duhovnost jer je zapad se nje odrekao. Jeste, istoku je uništena duhovnost u ovih koliko već, u ovom celom veku skoro, pun vek. Tako je, najbrutalniji način, hoću reći, je učinjeno istoku upravo to. I to je osnovni naš problem između zapada i istoka, kao što je problem i dopala mi se ova priča sa profesorem, ja ga pozdravljam ako sluša, bilo je uživanje čuti ga. Prepametan čovjek, sjajan. Ova priča o pomirenju, to je ista ta stvar zapad i istok. U sred našeg naroda ne možemo mi napraviti nacionalni interes, što reče Milan danas pre podne, da se nacija zasniva na nacionalnom interesu koji bi valjalo definisati najpre. Kako da definišem ja nacionalni interes sa evrofanaticima, objasniti meni sa decom komunizma, sa onima koji su uništili duhovnost? Pa sa njima ne, ali bez njih bi moglo to uraditi. Bez njih da, ali ova priča, pa i profesorova o pomirenju, teško će to, Marko, ići, ja ne znam da će neke pametnije generacije, ali žalim što to moram da kažem, i današnji mladi ljudi, većina njih su koristoljubivi, prilično plitki, slabo obrazovani, ne zanima ih... Pa malo iz porodica, mislim da loše nose iz porodice, jer su porodice rasturene, Slađo. Jeste, to je istina. Šta je naš najveći problem, je tako? Evo, ako mi dozvoliš da te ovo, da te postaknem prosto na razmišljanje, u petak smo se čuli oko one priče i odmah su skočili ljudi da... brane državu od mene, mnogi su mi pisali kako nije trebalo da ja branim tu jadnu ženu koja je, ne znam, jer su onda pročitali, ne znam, u novinama kako je i njena majka nju kritikovala i kako njen muž iz kola video, briga me za njenog muža koji je napustio tu jadnu decu i vozio se iz kola video decu, pazi bogati. Strašno. I ta sirota žena, i sad se javljaju muški šovinisti koji hvale oca što plače sad za decom, pazi bogati. Pa što ih nije čuvao? Mi ne održavamo brakove, mi rasturamo brakove. Prvo, kako je mogao jedan čovjek da ostavi majku troje njegove dece, bez obzira, čak neka je ona imala i švalera, pa to je sasvim normalno i to nije ništa strašno, mislim, da je i toga bilo. Marko, ja to, mi to su stvari koje se opraštaju, mislim, kad su deca u pitanju, mislim, gluposti. Dozvolim jednu digresiju, pre jedno 3 godine sam ja napisala i čitala na Fokusu pismo i naslovila ih Dobar dan Farmani. To su ovi koji gledaju Farmu. E, otprilike isti ti Farmani
su oni s kojima se ne možemo pomiriti, koji gledaju farmu, ne razumeju ništa. I nikada neće preci... ništa hteti ni da gledaju drugo što je najbolje. Neće. A naši preci su bili siromašni takođe i siromaštvo je samo jedan mizerni izgovor za to što rasturamo sopstvene brakove i sopstvene porodice. Ne znam na osnovu čega se i biramo u krajnjoj liniji. Pa tako o tom pomirenju, inače što mi je jako važno, zbog toga sam se i javila. Nema pomirenja bez pokajanja partizana. Naravno. E, to je oni osnov. Hodaju ovom zemljom znajući, ili možda čak neki i ne žele da znaju da postoje neke jame u koje su oni trpali Srbe. Pa jes. I to Srbe koji su se borili na Kajmakčalanu, Kumanovu, koji su oslobađali ovu zemlju, ostavili krv za našu današnju slobodu. Pa je li Kapić i Slađo do smrti govorio kako je trebalo još da ih ubijaju i da ih još maltretiraju, da nije bilo dovoljno? To je čisti sadizam, ali što reče Dostojevski, stidno je ne imati stida. Ja ne znam, možda grešim dušu ovog momenta, ja nisam čula neke Srbe, neke partizane, neke na državnim funkcijama tada da su rekli ja sam grešan, ja se bar stidim, ne mora da veruje u Boga, možda bude i ateista, šta da radimo, ali da kaže ja se stidim, da se potrude bar njihova deca koji su konvertiti najstrašniji, koji bi prodali majku na kilo na trgovima, ta u doba antičko, da bar kažu sramota nas je, pa da se potrude da otvore te jame, da se zapiše to, da bar ovu istoriju, jer nama Bečka, Austro-Ugarska u stvari istoriografska škola nam i kroji i prekraja istoriju, ali bar ovu koja je bliska, da pokušamo da budućim generacijama ostavimo jasnije. Tako je, Slađa. Oni to neće da rade i to je greh i prema mrtvima i prema nerođenima. A znači samo... I sad se ti pomiri s njima, da, hajde. Znači samo da ako je čovjek Skot, on ostaje Skot, ne može da se promeni. Ja sam tu zaista vrlo rigidan u toj priči da se čovekov karakter formira. Dopala mi se tvoja rečenica i baš je tačna. I ne može da menjaš. Ajde sad ti napravi od jednog karakternog čoveka idiota. Ajde napravi. Pa ne može. Ili obrnut. Teško, zato što karakteran čovek ima i savest, ima uverenja, ima principe i od toga hteo nekte, on ne može da odstupi. On bi hteo da se bolje, jest. Svi bismo oni hteli da se bolje snađemo, pa da možemo i mi, ono što kaže Velja, ajde kraduckajte malo, sad bi ja da kraducnem negde pomalo, Velja me naučio. U životu da zaslužim, a ne da se snađem. Pa to... Muka mi od snalaženja, to snalaženje i jeste princip crvenih, pa sad bivših ili sadašnjih, svi su oni crveni. I da završim samo jednom rečenicom, deca usvajaju model od roditelja. I kroz generacije mi gledamo svoje roditelje i usvajamo, kopiramo taj model. Tako da neka se niko ne čudi da danas vladaju komunisti. Lako je bilo, šutneš vrata, uletiš, otmeš stan, izbaciš ženu, decu i čovjeka napolje. Ovde je, pa znaš da je Đorđe Andrejević Kun tako prokazao svog prijatelja i da bi mu uzeo stan u Knez Mihajlovo i ženu mu na sve još uzeo. I sad još izbjegavaju priču o restituciji koju im nameće taj siroti zapad, Kobajagi, a u stvari im i ne nameće pošto su oni... Pa da imao nameće ozbiljno, to bi već bilo završeno. To je gluma čista. Pa naravno. Dogovorili se ista fela. To je licemerje ovog zapada, dehumanizovanog zapada i komunizma istočnog. Tako je, moje dobre. Slađo, mnogo ti hvala na ovome. Baš je bilo važno i lepo i divno. Hvala, Slađo. Prijatno, čao. Prijatno, čao. 3615361, a snaga.naroda je... Danas još uvek neću da uključim, nisam stigao da uključim Viber za vas, ali možda već od sutra. A sutra ćemo imati takođe gosta, već od sutra možda ću da vam uključim i Viber da bismo mogli da se čujemo, ali još uvek je snaga.naroda naš Skype nalog i molio bih vas da na Skype-u ne pišete poruke ako možete, nego mi se javite u živo da pričamo, jer ja mrzim da čitam poruke, neću da čitam poruke, hoću da mi kažete nešto.
da se lično obračunamo, da lično razgovaramo, da vidimo gde ko greši od nas, gde ja grešim, gde vi grešite, da pronađemo zajednički jezik, da probamo da, znači ne ono samo kritike, e ti si sad na strani ovoga, nisi, ti kritikuješ režim, a ovo je ne znam šta. Ne, ja kritikujem zato što ja znam da sam potpuno u pravu, jer sam na svojoj koži osetio težinu režima. Nikola, dobro večer. Dobro večer. Dobro došao, brate. Kako si? Evo, hvala Bogu, šta da ti kažem, dobro je. Dobro nije, a gore ne može biti. Da, dobro je. Mislim, znaš šta, da budemo malo, da spustimo kriterijum i da kažemo dobro je biti uopšte živ, mislim. Pazi, kad dođeš do te faze, znači da si već mrtav. Ali šta da radiš? Kako tebi ovo izgleda, Nikola, iz te daleke germanske zemlje? A slušao sam, baš me ovo interesantno, ova tvoja priča, Kurz i Guzenbauer. Da, da, to su divni ljudi. Kurz je kratak, a Guzenbauer, Bauer je seljak. Guzen, ne znam tačno što je, ali bih zadržao to Guzen, a ovo ostavio. Pa to seljak. Znaš šta je bilo, da, iz one pesme, mili puzi, primiče se guzi. To je bilo ona... Tako šup... da, ali se ne bih zadržao, jer bi spalo šovinistički, da su Kurz i Guzenbauer, su oba dva iz Austrije. Ja bih mjesto Guzenbauera dodao tu Elzajeba. Pa ako bi Kurz bio kratak od Elzajeba, ne piše nam se dobro. Pa da vidjet ćeš, a samo se ti zezni. Vidjet ćeš ti šta nas čeka, da ne piše nam se uopšte. A slušao, pa šta ćemo, pa ne, borba je neprekidna, naša borba mora biti neprestana. Pa ne, ne vredi se, znaš, mi mnogo tumaramo, pričamo i na kraju posle svake priče završi se istim ishodom, kao pas laje, vetra nema da odnese i to što je pas izlajao, to ostaje tu opet nama kao teret. Čak nema ni vetra da odnese ono što smo mi kao kerovi. Znaš, tako da je to sve gadno. Ali pošto je ovo vreme sad toplo i lepo, a bliži se i ovaj da, Božić, katolička, katolički Božić, nadam se da će svi naši ekumenisti da pohrle u slavu katoličkog Božića i da ovaj više srpsku novu godinu i srpski Božić neće niko ni da slavi. Osim nekolicine Srba koji su zabludele ovčice. Ja sam lupio sada, ali izgleda da sam blizak istini. Nisi lupio, ali dobro. Da, ali nećemo. A? Neće tako biti, ali nije dobro. Pa nije. Da ti nije, kažem, no. Jesi slušao profesora Kajevića malo? Ja? Jesam, nije, slušao sam ga i ranije. Puno, pa ja sam i čitao o njemu, čitao on i dobro. Njegove knjige, dobre su mu knjige, da. O njemu čitao sam, čitao ovo što je bilo sa njim u zatvori, ovim kavajom, što se sve desilo, čitao sam to koliko sam mogao i štampe, da, pročitam. Taj Nikola knjiga, je bio čudan sam čovjek, recimo, Nikola Kavaja je bio mnogo jak čovjek, mnogo... Ali stio sam, no nije se moglo, dobro, ja sam vidio samo jedno pitanje da ga pitam kako se Kavaja osjećao, pošto je on dolazio, zapravo umro je. Gde u Beogradu, ja sam se s Kavajom sretao, moram da ti se... Kako je njegovo mišljenje, ovo skoro pre smrti? Moram da ti se pohvalim da smo bili zajedno članovi saveta pokreta Obraz. I Nikola Kavaja i ja i profesor Kosta Čavoški i Smilja Avramov i naš pokojni glumac divni Danilo Lazović, svi smo bili u tom savetu staraca, takozvanom Obraza naše organizacije. I dan danas se ponosimo time, naravno. Srpski Obraz je zabranjen, onda je taj Srpski Obraz okrenuo ovim vlastima bez Obraza, okrenuo i drugi Obraz. Oni se spremaju da mu udari taj drugi šamar. Tako da, Nikola Kavaja je bio čudan. Bio je jedan klinac, moram da ti ispričam, ovo je bio doživljaj. Dođe Nikola Kavaja na taj jedan sastanak Obraza, organizacije Obraza, i sad tu su uglavnom klinci, sve mladi, nas nekoliko staraca koji smo tu, i jedan klinac pita njega onako bez pardona, kaže, je li maturi, kaže, jesi ti, kaže, ono, ubio druga Tita? Sad Nikola ga gleda, kaže, znaš šta, dečko, kaže, nisam ga baš ubio. E, onda kaže, ko te šiš, znaš, kaže taj mali. Eto, tako su se ophodile generacije nekih novih klinaca koji nisu razumeli. On je bio kao, istinski je taj klinac bio za Obraz srpski, ono, veliki Srbin,
niti je on znao nešto o Nikoli Kavajin, niti je... Ako je došao iz porodice, je postojao taj vakum, onda nije mogo ni znati. Pa iz takvih porodica dolazi uglavnom gomila tih klinaca jadni i onda ih uvati društvo. Oni su preko društva ušli u te organizacije. Onda su tu vrlo podložni uticaju tog istog društva koje okreće te iste ljude protiv srpstva. I pravite organizacije koje su tobožne srpske, a u stvari su antisrpske. Slušao sam prije neku večer, nije sam imao volje da se javim, pošto poznajući sebe kako ponekad reagujem, bolje da ću čutim, recimo onaj razgovor u vezi sa Lauševićem i Kovačevićem, onog 25 minuta je to trajilo. Ja sam morao zbog tog dečka. Shvatio sam ja tebe, ali ne mogu da vjerujem da ljudi ne shvaćaju o čemu se tu... Ne može brzo da shvati. Sad meni žao, to je dete koje je nervozno, nekoga je nešto nagovorio, naučio protiv ovog, on ništa ne razume. Ništa, pa u tome je problem, ne mogu da vjerujem da neko baš, ama totalno, ni jednu stvar nije razumio o čemu se tu radi. Jer nije ništa crno-belo u ovom našem svetu, ovdje postoje nijanse u svim stvarima. Žarko Laušević je uništen čovjek, on je bio takva glumčina, takav dobar dasa, tako pametan i lep čovjek. I plemenit jedan čovjek. Ja sam s njim sedeo često u nekoj kafani Stupica ovdje i pričali smo noćima o nekim stvarima. To je jedan divan mladić. Onda ga je maltretirale su ga neke bitange u Crnoj Gori, onda je tamo čojstvo i junaštvo, onda je njega sramota bilo pred tim devojkama, valjda gde su ga maltretirali, na kraju izvadio pištolj bez razmišljanja i ubio te ludake. Onda se to okrenulo protiv njega i on je već mrtav čovjek. Džaba njemu dva pasoša, što mu je dao i Dačić mu odneo pasoš koji mu je dao Boris Tadić i dobio je američki pasoš sad tamo gde živi u Njurku, ali on je čovjek koji više ne može da živi. Nisam mislio na ubistvo u svezi toga, nego kako Amerika kao država, njegova spoljna ili unutrašnja služba je iskoristi svaku stvar za svoju propagandu. O tome se radi. Da ne mogu ljudi tome to da shvate. Ne bih ja sad potencirao privatne stvari nikoje, ni Lauševića. Ali je težak taj život. Treba da naš narod shvati da nije njima kriv ni Laušević, ni taj dečko koji se borio tamo, taj koji je pobegao iz Amerike od strašnog suda. Da je stvar u tome da se Amerika jednostavno šaltovala da iskoristi da ove naše ljude podigne kako oni brinu se svojim građanima. Da ne mogu to da skupe tu prozirnu igru koju Amerikanci igraju stalno. Da stalno igraju jer njima je dobro. Oni imaju jedan standard, imaju jednu dobro organizovanu državu, imaju jako organizovanu vojsku koja im služi uglavnom za pohode osvajačke, a ne za odbranu, jer njih niko ne napada nikad i oni su osvajačka vojska. Pratio sam u onaj atentat za maraton što je bio, kako su oni to iskonstruisali, to su, gledao sam neke američke portale, neke njemačke. Ja sam bio prisutan. Ima slike, recimo, prosto što te prekidam tamo, da je ranac koji nosi FBI isti taj ranac u koje su bili bombe, a ovaj dječak što je uhapšen u onom čamcu tamo, njegov brat koji je ubijen, oni su držani pod kontrolom FBI, ali oni imaju sa tim atentatom veze tačno koliko je IT. Oni su njih likvidirali, pitanje je... Oni su na listu, o njih određene, oni veze nemaju, oni su vjerovatno iznutra opredeljeni za Al-Kaidu, ali sa atentatom imaju potpuno kontakta koliko ja i ti. Međutim, u datom momentu su ih iskoristili i ovamo ima, ja sam gledao i snimke i analize, stvarno ljudi koji znaju, ima onaj ranac i na rancu ima jedna vrsta kao sata i prikazano je tačno snimano, ima ljudi koji su to snimili, međutim to u zapadnim medijima teško, u stvari neće nikada doći. Ja sam dva dana ranije boravio u Bostonu, baš u tom centru, to je bila subota, u ponedjeljak se to posle podne desilo, znači za dva dana sam izbegao, čak sam razmišljao o tome da ostanem na maratonu, ali to je strašno i posle kad sam video, znaš, pa plakao sam, mislim... Strašne su te stvari. Pitanje je naravno i one dve kule, da li su sami Amerikanci. Evo baš kad si kod toga danas čitam. To su njihovi ljudi. To nije poznato, malo je ko to kome. Ja sam pokušao nešto i sa ovim iz Vidovdana, ali vidim da nisu poznati, mada mi se javio jedan profesor Lyndon LaRouche, što je bio savjetnik Ronalda Reagana. Onda ima on svoju stranicu, ima jedno 15 godina, ja dobrih jedno 12 godina pratim šta on piše, uglavnom se tiče ekonomije ali i politike. I onda je prije dva dana objavio da je drugi njujorški sud
obnovio proces protiv Saudijske Arabije za zločin 11. septembra. I sve što sam pročitao na tu stranicu, to su strašne stvari koje će da se odvijaju sljedeće godine. Jer su i neki kongresmeni odlučili da se sudi Saudijska Arabija za učešće u neprijateljskom aktu protiv Sjedinjenih Američkih Država. I on između ostalog na kraju postavlja pitanje šta će se desiti ako se potegne onaj. Da, s obzirom na to, Nikola, na osnovu kojeg su bombardovali Afganistan. S obzirom na to, Nikola, da znamo sve o tome i znamo kako je Zapad opredeljen i šta radi i kakve su manipulacije, da se ipak vratimo malo našem podneblju i našima ovdje koji nas guraju u to zapadno ropstvo. Da li je baš to moralo da budemo tako gurnuti, da li smo mogli da izbegnemo to ropstvo i da li još uvijek možemo da ga izbjegnemo. Ajde malo o tome da pričamo, to nam je bitnije od toga šta Zapad sprema ovima ili onima, pošto to ne možemo ni da izbjegnemo, to je neminovno. Recimo, slučajno sam ja gledam, ali žena je gledala televizor, u nedjelju je bila emisija, ona ide svaki dan na prvom programu nedjeljom o aktuelnim političkim međunarodnim zbivanjima. To radi prvi njemački program i bila na pitanje normalno šta će biti nego Rusija. Bilo je tu novinara od Süddeutsche Zeitung do Spiegla i svi mogući koji tu mogu, uglavnom koji u javnosti, u elektronskim medijima imaju što da kažu. Bila je priča jednom, otprilike sat vremena se tu govorilo i na kraju se završava ovako. Kaže, ne znam koji je sad, koje redakcije, između ostalo kaže, mi država kao Njemačka i Njemačka kao narod ne možemo više da se oslonimo na Kličkova, na sad ovo, kako se zove, ovaj Hodorkovsko, koga je Putin pustio iz Rusije, na Timošenko. To je, kaže, diletantizam. Mi s takvim stvarima ne smijemo više da se bavimo. Otvoreno. Da bi emisiju završili, jedna, mislim da je se radi iz Berlina, novinarka kaže, ali ipak mi ne smijemo da zaboravimo da se u Rusiju prava homoseksualaca ne ispoljavaju kao u Europu. Eto, pogledajte dokle to ide. Yes. Ima ljudi koji i ovamo osvaćaju. Oni se zezaju, ništa, hvala. A na drugoj strani, emisija završava da Rusija ipak ne poštuje ljudske prava, a prije svega prava homoseksualnosti. Ništa, vratit ćemo se ovim razgovorima. Nikola, hvala ti puno za sad, za ovo, da idemo dalje. Tebi veliki pozdrav, javi nam se opet. Dobro veče nekome ko je na telefonskoj vezi. Dobro veče. Halo, da li imamo nekoga? Ako nemamo, a nemamo očigledno, onda bi bilo dobro da čujemo i nekoga koga bismo mogli prosto dozvati na našu vezu. 3615-361 je broj telefona, 10 minuta je ostalo do 6 sati, ovo je radio koji se zove Snaga naroda. Vaš omiljeni radio i omiljena pesma, da. Mislim, uvijek je svaka pesma koju mi emitujemo vaša omiljena pesma, jer kako bi drugo moglo da bude, ništa ne bi moglo. Ova pesma je omiljena pesma, da. Dobro večer svima. Dejan Cukić je pevao pesmu uz grupu Bulevar svojevremeno. Dobroveče svima, ovdje vaš program Radio Snaga naroda. Dobroveče i vama koji ste se htjeli javiti telefonom, a niste. Veliki pozdrav svima vama koji želite da se javite. Da li se Aleksandar Vučić oženio je bilo pitanje. Ja namjerno nisam htio da pričam o ovim stvarima i ne želim da pričam o privatnom životu ničijem, pa ni političara. Mislim, ne tiče mi se. Ali na portalu sedmasila.rs dogodilo se nešto, tu je objavljeno da se Vučić oženio i sad neko je napisao na sajtu prvasrbija.com da li se Aleksandar Vučić oženio, kaže, ja samo prenosim ovo, ne interesuje me u stvari, baš me briga, ali prenosim, jer ja sam dužan da kao novinar ovo prenesu. Pre nekoliko dana na portalu Sedma sila pojavila se vest o tome da se prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić oženio sa izvesnom Tanjom Đukanović iz Loznice. Ovu neproverenu vest preneo je samo portal dnevno.rs,
ali su ubrzo nakon postavljanja obrisali tekst. Iako nijedan ozbiljan medij nije izvestio o navodnoj Vučićevoj svadbi, ova vest se brzinom svetlosti proširila po internetu i kao i svaki trač dobila nekoliko različitih verzija. Tako su neki tvrdili da poznaju izvesnu Tanju iz Loznice, neki drugi su tvrdili da se ne zove Tanja nego Marija, treći su tvrdili da jeste Tanja ali da nije iz Loznice nego iz Beograda. Na Twitteru se čak pojavila i navodna fotografija sa Vučićeve svadbe, koju je naš novinar odmah prepoznao kao fotografiju iz emisije Plesom do snova, koja se pre par godina emitovala na TV Pink i u kojoj je Vučić učestvovao. Šta je istina? U poslednjoj zvaničnoj verziji Vučićeve biografije piše da je oženjen Ksenijom, sa kojom ima dvoje dece. Gospođa Ksenija Vučić je aktivna na društvenoj mreži Twitter i ni u jednom trenutku nije napomenula da je njen brak sa Aleksandrom Vučićem okončan, kao što ni Aleksandar Vučić nikada nije rekao da je razveden ili da planira drugi brak. Gotovo je nemoguće da se Aleksandar Vučić razveo, a da to nije saznao i objavio ni jedan medij, pa čak ni oni koji su pod kontrolom suparničke DS. To je objavljeno na portalu Prva Srbija. Sad ću da razgovaram sa vama, a posle ćemo da vidimo šta je odgovor bio sedmesile.rs. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Arljiv Gajić. Slušam. Pa, može biti da je postao Rapin umeđu vremenom. Misliš, da. Pa dobro, možda je Biljamis, to hoće. Pa da, ne, da. Neću o tome da pričam. Nisam ja ovo čitao da bismo pričali o njemu. Mani me toga, daj nešto pametnije. Ono, pričali ste o pomirenju. Da li je moguće pomirenje između dželata i žrta? Ja mislim da nije moguće. Pa i ja mislim. Samo na teritoriji Like ima 97 jama. Znate. Suma sumarum do sad nije izvedeno tačno koliko tu ljudi ima da je posađena. Potrudili su se baš onako fino. Da, da. I meni je mnogo mi je trebalo da utvrdim tačan broj i to sam našao igrom slučaja. Jedan momak mi je nešto pričao i uputio mi link te da potražim već i šta da gledam i nađem da ima 97. Svaka je indeksirana i za svaku znamo. I gledajte sad, meni je to tek 2012. došlo na ruke. A od 86. slušam priče i sad neću da kažem da se bavim, bilo bi baš morbidno da kažem da se bavim jamama, ali hteo bih da znam. Hteo bih da budem upućen. E sad, to je samo Lika. Gde je Banija, gde je Kordon, gde je cela Hercegovina, gde je Bosna? Šta je sa Sremom? Šta je u Zemunu? Koliko toga tu ima? Ako bi spustili na nivo Srbije, koliko je ovde ljudi pobijeno do 44. ili iza 44. posle oslobođenja, pa samo u Kruševcu, dvoumimo se da li je bilo 5 ili 8 hiljada na Bagdali. To je nekih možda 600 metara dalje od mesta gde su Nemci streljali. Oni su streljali u podnožju brda, a ovi drugi su streljali na brdo. Shvatate, to je... Ma potpuno. To je za mene neverovatna stvar. Strašno. Da prođe 50 godina i da se nije našao način, a nismo ga ni tražili do duše. Da, da. Ovi prvi su zaboravljeni, a ovi drugi su to uradili da bi uspostavili, učvrstili vlast. Njihovi sinovi sad vladaju kroz... Ne kroz, oni radaju lično. A evo i sve su oni lično vladaju. Ili unuci većno, fino. To je neverovatna stvar. Koliko se ništa nije izmenilo. Ništa. Ja lično mislim da smo 1918. 1. decembra ušli u period samookupacije. Da li možemo da kažemo da je ta klika, ta Brozova, ta deca koja sada vladaju, deca tih kožnika puta, da su potpuno amoralni? Pa ja mislim da oni pojam morala uopšte nemaju. Nemaju, da. Jer nisu imali gde ni da ga steknu. Je tako? Jer njima je sve to dozvoljeno. Još je Lenin kazao da uspostavlja vlast koja će da bude bazirana na čistoj sili, oslobođena bilo kakvog morala, etike ili bilo kakvog samoosuđivanja i samoprosuđivanja svojih dela. Ili pokajanja, ne daj Bože. Ili pokajanja, daleko bilo. Ne može ni da se desi pokajanje, jer on ubeđen, jeste ubeđen
i ubedio je svakog svog sledbenika da je to potpuno ispravno. Da, da, i da može. Sila jačeg. Kad dođete u susret sa takvim ljudima i kad trebate sa njima bilo šta da uradite, ja nisam siguran da možemo da se dogovorimo oko bilo čega. Da, da. Meni to deluje kao... Ajde sad, pošto mnogo mudro zboriš, volio bi da mi kažeš, to je bilo važno da kažemo sad, oko ovoga sa zapada. Evo, sadašnja vlast ova koja se bahati govori da ona mora sve to da radi, jer Bože ima nad sobom velike sile koje su moćne, pa je taj zapad toliko moćan da ovi moraju da ispunjavaju sve želje i tako dalje. Da li je to baš tako ili bi oni mogli malo i da se odupru, ali neće jer im odgovara, dobili su lovu. Šta misliš? Ja mislim da je ovo drugo. Da je ovo drugo, jel da? Gledajte, Nedić je ovde označen kao veliki izdajnik, ali taj čovjek je makar toliko imao snage da za svaku odluku svoje vlade napiše da je to vlada u okupaciji i da je urađeno po naređenju okupacijnih vlasti. Znači, on sebe nije izuzeo niti abolirao krivice. Ustalom i u memoarima patrijarha Gavrila Dožića ima jedna priča koliko se dvumio da li da se prihvati premijerskog položaja i da formira tu već kolaboracijnu vladu ili ne. Nije on bio budala koja niti je bio željen vlasti. Pazite, on je general u penziji. Da. On je imao sve što je mogu da radi. Znači, on ima jedan realizovani život. On se realizava u životu. On je svesno ušao u situaciju da bude označen kao izdajnik. A koliko ih je starog sajmišta izvukao, što po ovim modernim filmovima ne može da se vidi, vidi se kako šaljemo na sajmište. Neće, pa naravno, nisu ludi. A o tome neće niko da priča. A koliko je došlo Leševa ni Savu za cvetku u pijacu, baš bi volio da mi bilo koja Nataša ili već kako god da se zove da mi kaže nekom prilikom. Ja ne tražim izmir u krvi, premda bi i to moglo da se traži. I ta Nataša je verovatno neka udbaška čerka ili nešto tako slično. A uglavnom su sve neke generalsko-policijske. Da, da, da. Tačno, policijsko ili vojne, od pukovnika. Vojne čerke, da. Sinovi, yes. Tako nešto već. Ali to samo ako bi se malo začeprkalo po biografiji, našlo bi se. Ali ja nemam volje to stvarno da radim. Jer meni čovjek koji kaže da... I sve su bile da, u kabinetima nekih kao tih partizana. Pogledajte, ako vam neko a priori kaže ti si đubre, nemam šta da razgovaramo. Da, da. A kao što ne vidim ni razlog zašto si se mirio sa Hrvatima ili sa Bošnjacima, Poturicama, muslimanima, za ovih kako da... Nisi ni počinjao nikakav rad sa njima. Ja ništa tebi nisam uradio kao pripadnik svog naroda, niti je moj narod tebe bilo kako ugrozio na bilo koji način, osim postojanjem. A to što nismo preverili, pa jebi ga, brate, nemoj da se osjećaš loše, oprosti. Ništa, nema veze, nemoj shvatio sam ti. Nemoj da se osjećaš loše zbog toga što ti je deda bio tanke petlje ili je hteo da živi čovjek. Mudro si sve govorio, pa ti je svaka ja, psovka. Ja i obrazumevanje za te ljude. Ništa. Sam jednog iz Bihaća i upoznao dok sam služio vojni rok. Jesi takvog, jel? Pa, on zna čovjek da je od Markovića i zna da im je krsna slava bila Sveti Luka i negde na tavanu u staroj dedine kući ima ikone koje ovaj kadio povremeno. Radite sad to. Da, da. Dobro. A njegov čuk, on zna za svog pranđeda da je bio Kulinov zastavnik. Da je ratovao protiv nas na Mišaru i na Ivankovcu i gde već sa njim. Dobro, da ne idemo daleko, hvala. Da idemo toliko daleko, ali on ne verujem. Znači, ja ne verujem da postoji mogućnost pomirenja. Postoji samo jedna stvar. Da. Ako bi mi, kao svesni i željni života, ali ne kao neka amorfna masa, ameba ili ne znam šta, uspeli da napravimo makar trećinu, sve te jajare bi lagano se obukle u srpska odela i ponovo pokušalo da zadrže sve što sad imaju. Da, da, to je trenutak koji je opasan. I mogli bismo da ih okrenemo na svoju stranu. Na svoju stranu ako bi bili jači, ali bi onda moralo da se uradi ono što seljaci kažu, jedan trijer. Ne lustracija, trijer. Pa to ćemo posle, da ih prevarimo, pošto su oni nas varali. Pa, teško možeš prevaranta da prevariš, zna taj tvoj. To je najgore. Znaš, to mi je jednom Kosta Čaloški rekao, to mi se baš svidelo, kaže, ovaj za nekog tipa je rekao da je glup i pokvaren. I kaže, to je najgora osobina. Kaže, pametan i pokvaren, pa možeš s njim još da razgovaraš, da ga nešto ubediš, on je pametan i dobar, to je najidealnije. Ja mislim, ali toga nema mnogo. Onda kaže, glup
i ovaj dobar, može i tu da se nešto ispravi, glup, opametiš ga. Ali glup i pokvaren zajedno, to nema šanse da mu priđeš uopšte. Evo nečega što se desilo juče. Bili su izbori za odbore mesnih zajednica. U mojoj mesnoj zajednici apsolutno, apsolutno većina, znači lista od 11 kandidata, 11 kandidata iz SNS-a. Ljudi regularno dobili, nikad više ljudi nije izašlo na te izbore za savjet mesne zajednice, uredno njihova lista je u totalu prošla. E sad, ja bih trebao da budem ljut na svoje komšije, ne vidim razlog zašto. Njima to verovatno izgleda kao sasvim, sasvim normalno i meni izgleda kao normalno. Ako si ti površno, površno se informišeš, informišeš se iz ovog čuda, što su kao mediji. Slabo si školovan, jer ja ne verujem da je Brozova škola do trećeg ili četvrtog razreda srednje škole stvarala bilo šta osim dobrog radnika. Majstor je pravio dobre, ali nije učio ljude da misle. Da, da. Čak ni gimnazija ih nije učila da misle. Živiš kako živiš, vidiš da se tamo hapsi neki Mišković, pa onda se pusti, pa levo, desno, puna su muljaju samo nekog obračuna sa svim tim ljudima koji su nešto kao krivi za propast Srbije ili ovoga i ovoga. Pa brini, ti ćeš i da glasaš, još ako ti obećaju da će da ti asfaltira tvoju Blatnjevu ulicu u sledeće 4 godine, pa to je nek, i to je neka dobit. Ništa, hvala ti puno, mislim da... Ali to je sitno u poređenju sa životom koji ti prolazi. Evo, slušaj sad dalje, ja ću da ti nastavim ovo, hvala tebi što se javio, idemo dalje. Doviđenja, vidim. Prijatno, da, a ove, slušajte sad ovo sa Prva Srbija. Dalje, da ovo oko Vučićeve svadbe, kaže, to je potpuna izmišljotina, navodi naš izvor iz Srpske napredne stranke. Vest je namerno plasirana pred lokalne izbore na Voždovcu, u Odžacima i Kostolcu. Ljudi iz SNS-a bi znali da je to istina i uveramo vas da smo za ovo prvi put čuli kada je vest puštena na internet. Pregledom portala Sedma sila primetili smo, e sad pazite ovo, pregledom portala Sedma sila primetili smo da su postavili baner radija Snaga naroda, iza kog stoje Dveri. Pretragom registra domena saznali smo da je domen sedmasila.rs registrovao izvesni Milorad Antonić. Pazi, ovi panduri šta sve nisu pronašli. Antonić je po zanimanju novinar i bio je pokretač beogradskog lista Nacional. Vidite koliko oni idu u prošlost. A, pazi, ovo ima veze sa ženitbom prvog potpredsednika. A na internetu se može pročitati da je svojevremeno bio povezivan sa određenim tajnim službama. Pa da, zato se Vučić tajno je žen. E sad, pazi, ovo, portal Prva Srbija, to su oni kao, nestaje uz politiku Aleksandra Vučića niti u kvalitet njegovog braka, ali istovremeno smatramo da se protiv medijskog mraka ne treba boriti lažima i poluistinama. Kredibilitet svih patriotskih portala je ugrožen ukoliko se plasiraju očigledne laži. To su napisali, znači to je sve sa portala Prva Srbija, sad koja je to prva, koja je druga, ima i neka treća. Dobro večer. Dobro večer, Marko. Izvolite. Tvoj verni pratilac iz bara. E, kako si mi, prijatelj? Evo, malo rekao da se uključim. Ajde, ajde, kako da ne. Ovaj, imao muzičku želju, ali na račun ove priče o svadbi, ono, ženi nam se vukota, jel? E, to je bila, jeste, ženi nam se vukota. Ako budeš dobar i ako u familiji imaš neko ko igra ovaj ženski rukomet, može da ti se dogodi da ti i ovaj predsjednik vlade otpeva Miljacku. Ma da, tako da imaš razne želje. Imamo predsjednika države, predsjednika vlade. Svi pevaju, čoveče, narod nema sluha uopšte. Nema, imamo ih, ovaj, za sve ih je Bog dao osim za ono što bi trebali. Da, jedino ne znaju da rade ono što treba, tačno. Samo sam htio da se ovaj osvrnem, prethodni slušalac je pričao o 97 jama ustaških ovaj u Lici. Svake godine u Čavoglavama se negde u 5. augusta organizuje proslava ovaj, one njihove oluje. 2012. gost pevač u Čavoglavama, tom ustaškom jeli derniku, je bio Željko, ovaj, pomozite mi, iz Belog dugmeta. Bebek. Željko Bebek. A sinoć je gostovao na RTS-u.
u šovu svih vremena. Koji je to šov? Ja nešto nedeljom radim, na nekom radi, nisam imao uopšte priliku. Poenta čitavog šova jeste posle Ravne Gore da nam prikažu Titovu sliku. To je poenta čitavog šova, jer da, da, da. Titova slika, ono, najavi. Ovaj šov, tako da poenta je čitao ovaj... To mora da je ludački neki šov, ja to nisam gledao i bolje, ovaj, što bi... I bolje što ga nisi gledao, zatupio. Ja sam samo to zapazio, eto, mislim... Pazi, šov svih vremena. Šta je Srbija spala, da čovjek ide svami. na ustaški, ovaj, to je klasični, baš ono, ne o ustaški, to je ustaški, Dernek u čavoglavama, to ovaj, pravi ovaj njihov pevač ili Thompson. I čovjek koji je prošle godine tamo gostovao i pevao, sinoć gostuje na RTS. I eto dokle smo mi došli ovaj... Jadni smo mi narod da, sa tako tim da, eto, majmonima. Čisto ovih par stotina hiljada koji slušaju ovaj radio da obrate pažnju i na to. Da, hvala ti mnogo. Ista, pozdravite Marko. Pozdrav, da. E sad idemo na odgovor Miše Antonića. Piše Milorad Antonić, istina se brani istinom, a Vučić delima. Odgovor na ovu prvu Srbiju. Odgovor na napade povodom naše vesti. Zašto neke kolege koje su pročitale vest o ženitbi gospodina Vučića misle da ima nešto loše u tome što se neko voli pa oženi, odnosno uda? Tako Bogu hvala još uvek nastaje svet. Tako kako neki brane gospodina Vučića ispade da je loše da se političar oženi. Zar političari nemaju pravo da vole i da budu voljeni? Zašto bi ljudi krili brak i ljubav? Pa nije ljubav i krevet predizborna trka. Eto lepo kaže Miša Antonić. Poštovana gospodo, potpuno razumem vaše namere, ali ne i potrebu da budete to što niste. A ako već jeste to što sedma sila tačka RS po vama nije, onda vam predlažem da istine radi doslednosti toga u šta se zaklinjete i za čim težite borbi protiv medijskog mraka istinom, a ne lažima, odete u restoran Bašta između Lozničkog šora i Lešnice i na licu mesta proverite vest koju je sedma sila.rs objavila. Ako želite da i dalje budete to što mislite da ste, onda nemojte sebi davati autogolove. Vi sedmoj sili.rs poručujete da se protiv medijskog mraka ne treba boriti lažima i poluistinama, te da je kredibilitet svih patriotskih portala ugrožen ukoliko se plasiraju očigledne laži, a u istom tekstu tvrdite vi da je izvesni Milorad Antonić, koji je po zanimanju novinar i bio je pokretač Beogradskog lista Nacional, a na internetu se može pročitati da je svojevremeno bio povezivan sa određenim tajnim službama. To tvrdite vi na osnovu toga što ste pročitali na internetu. Za vas je dakle internet merilo istine. Pa što onda ne verujete vesti sedme sile.rs koju ste takođe pročitali na internetu? Možda vam ne odgovara sadržaj vesti ili je možda isplativije da imate tu vest makar i prepričanu, makar i tako što napadate, a mogli ste se javiti i pitati za njenu verodostojnost i tako izbeći autogol onoga koju je objavio. Tako vi živite ubeđeni da ste to što mislite da ste. I tako navodno živite u ubeđenju da ste čisti kaljajući druge u odbrani trećih. I to ne istine radi. Pravo pitanje je zapravo koga vi svojim napadom branite. Istinu ili gospodina Vučića. Ako branite istinu, branite je istinu. Ako branite Vučića, branite ga delima. Možda je sada kasno za kajanje, jer istina se brani na njenom izvoru. Mogli ste je dakle proveriti pre nego što je okaljali, ali niste. Gde ste vi proverili vest sa portala sedmasila.rs? Kako i na osnovu čega posetioci vašeg inače dobrog sajta da veruju vama, a ne sedmasili.rs? Da li ste bili tamo? Da li ste se pozvali na zakon o dostupnosti informacijama? Da li ste pričali sa konobarima? Da li ste proverili ili uopšte čuli za vest iz Doma vojske Srbije u kom njihovom objektu je bio ručak za 200 zvanica? Da li znate šta je bilo 14.12.2013. a šta 16.12.2013. godine? Kod kog matičara? Šta su vam rekli vojni penzioneri, zašto tamo
u nedelju 15. ovog meseca nisu mogli ručati, jadni, gladni, sve se raspočeo, ne mogu još da puštam sad. Kojim povodom je tamo bilo jako obezbeđenje? Gde ste proverili to što ste napisali o Miloradu Antoniću? Je li to možda istina počinje od vas? Ili je tu pokopana? Ta vaša informisanost je prividno zgodna, ali je nazivaju kurvanjska. To je inače u poslednje vreme u Srbiji imidž. Vi navodno niste tu vest emitovali, ali ste je imali, pa možda od toga bude neke koristi. Vi se zadovoljavate time da budete prisutni na aktuelnom terenu, ali da ničim na terenu ne učestvujete. U Zagradi narod to drugčije zove. Vi biste da se, ali da vam ne uđe. Da, vi mislite da ubedite posetioci sajta prepričavanjima i količinom teksta. Jeste, tako je to kad nemate svoj stav. I ko zna šta još? Istina, međutim, traži da u njoj učestvujete i u svakom slučaju ona traži više od toga što kao argument navodite da gotovo je nemoguće da se Aleksandar Vučić razveo, a da to nije saznao i objavio ni jedan medij, pa da čak ni oni koji su pod kontrolom suparničke DS, pa zar je po vama suparništvo garant istine? Kako se vi to zalažete za istinu? Dobro, oni su zajedno svi isti. Kako se vi to zalažete za istinu i protiv medijskog mraka? Tako što kažete da je gospođa Ksenija Vučić aktivna na društvenoj mreži Twitter i još napišete @kvucic. I ni u jednom trenutku nije napomenula da je njen brak sa Aleksandrom Vučićem okončan, isto kao što ni Aleksandar Vučić nikada nije rekao da je razveden ili da planira drugi brak. Pobogu, kolege, drage, pa vi se to bavite informativnom delatnošću. Zašto bi gospođa Ksenija Vučić na Twitteru oglašavala svoj razvod? Možda je nije stalo do toga. Možda je to za nju beznačajno, pa smatra da za takvu beznačajnost u njenom životu nema mesta na društvenoj mreži. Naravno, Ksenija je moja koleginica, ona to privatno doživljava svoj život. I to je sasvim u redu. A možda se i plaši. A možda bi i za nju rekli da laže, jer vi očigledno istinu selektujete. Farbate je i nazivate pogrdnim rečima. Ili je Ksenija, u što više veruje, mudra i pametna žena, te joj nije do tračarenja po Twitteru. Zapravo, preporučujem vam da sa više mudrosti pravite ovakve tekstove, jer ovakvi kakvi su, više govore o vama nego o ženidvi, Kseniji i ostalim akterima ove vesti. Jer očigledno za vas ni društvena mreža, iako se na nju pozivate, nije svetinja. A šta je za vas svetinja? To što se kaže na društvenoj mreži ili pravo čoveka da neke stvari ipak ne deli sa celim svetom, ili to što vi odaberete i što vama odgovara? Ksenija ni na to Ksenija ima pravo, na to gospodin Vučić takođe, ali javni život je ipak teška stvar i velika obaveza prema i dobronamernima i zlonamernima, pa je veoma teško biti tu, a ne postojati. Čitaj, biti biljka. Činjenica da je vest skrivana, prirodno da kod profesionalaca izaziva potrebu za traženjem i onoga što je skriveno i razloga skrivanja. Dakle, sada imate i razloge, profesionalne principe i podosta načina da saznate istinu. Najprovereniji način je put pod noge, pamet u glavu i kopajte, bre, ljudi, radite nešto, šta je ovo? Međutim, vama nedostaje jedna karika. Kada bi tu i tako proverenu vest vi emitovali, drugi bi vama kao i vi sedmoj sili držali lekcije o tome kako se ne može lažima boriti protiv medijskog mraka u Srbiji. Zašto? Zato što je to u Srbiji postalo unosno, a povećana je zla kob da drugi imaju više. Takođe je malo čudno da o braku imate tako loše mišljenje. Zašto bi brak loše uticao na izbore, na primjer na Voždovcu, u Kostolcu i Odžacima? Šta je loše u tome da se neko voli, oženi, uda? Tako, Bogu hvala, još uvijek nastaje ovaj svet. Tako kako vi branite gospodina Vučića, ispada da je loše da se političar oženi. Zar političari nemaju pravo da vole i da budu voljeni? Zašto bi ljudi krili brak i ljubav? Pa nije ljubav
i krevet predizborna trka. Poznajući gospodina Vučića, znam sigurno da misli drugčije. Verujem da je imao pogrešne procene savjetnika da ne obelodanjuje taj brak, što u posljednje vreme kod njega nije retkost. Žao mi je zbog toga, jer oni koji se bave informisanjem dužni su da to isto informisanje zaštite od emocija, pristrasnosti, zloupotreba, eto i grešaka, isključivosti. Zato je novinarstvo odgovorno za stvarnost. Da me niste vi napali, ja bih sebi sam sudio da sam vest, ne samo ovu, nego bilo koju u svojoj karijeri prećutao pod pritiskom javnosti i emocija sile. Da i vi imate takav pristup, mi bismo već odavno zajedno radili na toj vesti, a materijali pristižu. I ne samo to. Ali ne, vi idete dalje, kažete da imamo bane radija Snaga naroda iza koga stoje Dveri i na osnovu toga proizvodite loše mišljenje o portalu sedmasila.rs. Ali to istovremeno ukazuje i na vaš stav o Dverima. Pa kada već zaključujete tako, pogledajte arhivu portala Sedme sile. Tamo je podosta sadržaja i o aktivnostima LDP-a. Tamo su sadržaje i prilozi sa portala 3W Autonomija Vojvodine. Međutim, vi to ne praktikujete, jer takav način rada nameće obavezu odgovornosti. Šteta, jer tada bi posetioci vašeg sajta poverovali u mnogo šta više, pre svega u vaše dobre namere da se istinom borite protiv medijskog mraka u Srbiji. Bez toga, za ovo što ste napisali, ni sami niste sigurni. Pa Nacional nazivate Beogradskim listom, bio je dnevni list Srbije. Na gađanjima kritikujete Sedmu silu da barata poluistinama. Čak niste sigurni da li Milorad Antonić pripada nekim određenim tajnim službama. E, o tome će još biti reči. A borite se istinom protiv medijskog mraka. Molim vas, ugasite vašu loše zapaljenu sveću. Mrak će biti čistiji i prepoznatljiviji. Radio Snaga naroda. Još jednom dobroveče svima. Imamo negde oko pola sata još do kraja večerašnje emisije. 3615-361 za vaše komentare i priču o onome što smo dosad slušali u današnjem programu, a naravno možemo da pričamo i o nekim drugim stvarima ukoliko želite, ali generalno bih voleo da vas čujem ponovo, da vidim imali neko ko sluša ovaj program. Posebno bih voleo da čujem neke ljude koji se nisu nikad javljali, ako je moguće one koji dolaze. Vas nove, voleo bih da čujem bez obzira na godine, da li ste mladi ili stari, svejedno, u svakom slučaju bilo bi lepo da možemo da se čujemo. Ali pored toga imamo i ovu vezu sa našim snaga.naroda, našim Skype nalogom, tako da možete. Juče je Dačić opet pevao valjda našim rukometašicama, opet je bila frka do kasno uveče. Valjda ih danas dočekuju, ne znam odakle ih dočekuju, iz Beograda u Beograda, to je super. Mi se bavimo samo dočecima uspešnih sportista i stalno ih nešto čekamo, da oni prave gužbu tu, da se ne bi pravile neke socijalne gužve i neki drugi problemi koje imamo nagomilane u našoj zemlji. Pre svega tim socijalnim problemima, njima bismo mogli da govorimo i bilo bi dobro da eto nekog čujemo večeras, baš ko možda ima nešto i o tome da kaže. Dobroveče. Pomaže Bog, Marko. Bog ti pomogao, Rade. Zoran iz Toplicama. A, Zorane, ti si, izvoli. Čujem da si imao sjajnog gosta, žao mi je što malo kasnije ukaže mi supruga. Pa imat ćeš neku reprizu, ja mislim. Obaveznu reprizu, mene posebno zanima, pominjao je Kostu Pećanca, koji je zagonetna ličnost, a pošto imam porodičnu vezu, volao bih da čujem iz prve ruke, on sigurno da puno detalja. Profesor Kajević je jedno retko divno stvorenje. A naravno, Boga je obdario pameću i sposobnošću da pomogne svom narodu. On je odličan naš Mesija. Njega treba čuti još puno puta vezano za našu borbu. Ma da, Mesija srpskog roda. Ja se nadam da će otići kod njega, možda i u Čikago. Tako, sigurno. Vidim da je, čuo sam da je pomalo skeptik kad su Srbi u pitanju. Pa šta će čovjek kad je realista? To je realno, znam. A da treba se uhvatiti časnih izuzetaka kojih sigurno ima.
Ima mnogo. A što se tiče ženidbe ili razvoda ili bilo čega PPV-a, pa mislim da stvarno imamo važnije teme. Ma naravno, ne, ovo govorimo o napadima. Pazi, uopšte ne razgovaramo o Vučiću, niti me zanima. Apsolutno. Niti njegov privatni život, ja sam bio kolega. Ja bi tu možda imao kritičku primetbu, on čovjek mora na svim frontovima da pokaže da je Evropejac, da je moderan i tako dalje, tako da treba to razumeti. A što se Miljacki tiče, to je da taj se potpuno izgubio i to je više stvarno na granici jedne ne znam kako bih nazvao, tragikomedije. I znači su mu Turci zašli duboko u pozadinu, mislim u dušu, u deo, dakle mu dušu. Pa da, ali on je danas izjavio, ili juče kad vidim na NSPM-u, piše da Srbija i Srbi u svetu ne predstavljamo baš, ama baš. Ništa, da, danas je divno, rekao, kaže, Srbi su mislim, ono, ništa ne znači. Strašno. Njega treba to komentarisati. Vidiš, ja sam to zaboravio. Pazi, toliko je glupo to što je rekao, da sam ja to već zaboravio. Ej, mislim, kao, pa ne da je glupo. Ali to je strašno. A to kad kaže predsjednik vlade Srba, da su Srbi kreteni, da su beznačajni potpuno, mislim. To je strašno. Prvo, neistinito, lažno, do pola. Naravno da je neistinito. To su te njegove, znaš, otrežnjuće izjave kad se onako klati na onim kratkim nogicama i gleda ispod oka da li su tu predstavnici sedme sile koji će tu novoizvaljenu genijalnost, jel tako, da notiraju, a gazde će da je čuju, pa će da ga potapšu po ramenima. Kako je slada kad otpeva Miljacku, pa sam bi mu onaj Sulejman veličanstveni pozavidio. Strašno. Mislim, to je zaista strašno, nego mi, Marko, moramo da kontraspinujemo, ne samo Milanovo, iti sa tvojim vedrim šalama i duhom možeš... Meni nije ni do čega, čoveče, mislim, ja sam zaista hteo da nešto, da sklonimo te ludake s vlasti ili nek se sami sklone, ne znam šta je ovo je ludilo, mislim, uništit će nas, čoveče, potpuno. Pa svakako samo... Pa si da izađe i da mu se ništa ne desi, pa sad bi ga trebalo tužiti za to, on vređa srpski narod, on vređa srpsku državu, sa pozicije predsjednik vlade, čovječe, kaže da su Srbi beznačajni. Tako je, ali on... A ko je beznačajan? Istoriji... Turci su njemu značajni, kom je značajni? Ti sećaš kako se on istoriji rugao, najveličanstvenijim podvizima onoga juga, gde on je moj naturalizani zemljak, on je iz Prizrena došao u Toplicu, on se ruga gvozdara. Da li bi pomoglo još jedno koferče? Da li bi pomoglo tu još jedno koferče, nešto? Šta bi tu moglo da... Pa ko to zna šta je? Tu je i koferče, i indoktrinacija, i ucena, i... Pa verovatno... ko njega ucenje? Šta ucena? Nego Baljezga, priča gluposti. Ko to? Koji predsjednik vlade sme da dozvoli o svojoj zemlji i svom narodu da priča takve budalaštine? Kakva ucena? To nije ucena. Nezdrava ličnost, jednom reću. Nezdrava ličnost. Marko, želim svako dobro i samo napred, ni malo pesimizma, samo optimizam. Pa ne, pesimizam ne može više da se podnese, jer nema ni razloga, naravno. Pobeda će doći kao što su mom komši, ja sam ti to rekao, čini mi se jednom mom komši, ovde stanujem, bio je mi je komšija Dragoš Kalajić, veliki intelektualac, nacionalista, smatrali su ga ekscentričnim, ali su ga negdje nikad pre smrt primili Rusi i u Zdravici su mu kazali: mi se borimo za pravdu, ubit ćemo zver, pobjeda će biti naša. Eto, ja u to verujem. Hvala, brate. Svako dobro. Sve najbolje. 3615, 361, a vlada Srbije, kaže, odlučila bez spajanja Nove godine i Božića. Zamisli šta su odlučili. Ima dosta aktivnosti oko Nove godine, biće sigurno i sednice vlade, tako da su neradni samo 1. 2. i 7. januar. Zašto 1. i 2. kad to nije srpska Nova godina? Opet slave neku Tursku. A ne, ovo nije Turska, ovo je Hrvatska Nova godina. Kad će Turska da bude? Pa da li su oni normalni? Neradni dani samo 1. 2. i 7. januar. Naveo je Milivoje Mihajlović, direktor vladine kancelarije za saradnju sa medijima. Pazi, oni imaju i kancelariju. Ja ne mogu da nađem kancelariju. Kakvi su to ljudi? Svi imaju kancelariju. Kad ćemo mi da imamo kancelariju? Kad porastemo. U Nemanjinoj 11 izdata je direktiva svim državnim službenicima da neće biti tolerisano. Neće biti tolerisano spajanje praznika i da svi resori narednih dana moraju da rade u punom kapacitetu. Šta li, Bože, da se pitam šta li rade, mislim, kao moraju da rade, šta oni to rade, mislim, pa moraju da rade,
Ne moraju, vredite kući, vi su, imate platu, šta vas bi. Saznaje se, kaže u vladi Srbije. I onda. Za razliku od prethodnih godina, kada je bila ustaljena praksa da u ministarstvima između Nove godine i Božića uglavnom rade, prvo ne može između Nove godine i Božića, jer Božić je pre Nove godine. Znači, mora da odlučite, braćo Srbi na turskoj vlasti, da li ste za Srpsku Novu godinu ili za Hrvatsku Novu godinu. Znači, to prvo treba da odlučite. Ne može da bude između Nove godine i Božića, nego između Božića i Nove godine. Takav je redosled. Uglavnom rade dežurni timovi. Pazi, timovi, oni imaju timove. Ovog januara zaposleni će morati da dolaze u punom sastavu. Direktor vladine kancelarije za saradnju sa medijima, Milivoje Mihajlović, kaže nam da je agenda aktivnosti oko Nove godine i premijera i prvog potpredsjednika ili većine ministara već puna. Ima dosta aktivnosti oko Nove godine, bit će sigurno i sednica vlade, tako da su neradni samo prvi, drugi i 7. januar. Međutim, vrata Nemanjine biće otvorena i tim danima, jer čelni ljudi vlade su tu bukvalno dan i noć. Ne mogu da verujem. Pazi, oni su tu dan i noć. Šta će noću što ne spavaju? Noć. Noć je za spavanje. Jer ne može se preko noći. Radite preko dana. Ipak, vlada će ove godine kao i prethodne zaposlene najverovatnije častiti dodatnim neradnim danom u januaru. A, znači, u tom grmu leži prevara. Vlada o tome još nije raspravljala, ali verovatno će preporučiti svim državnim organima da zaposlenima omoguće da dan posle Srpske Nove godine, vidi, 14. januara odsustvuju s posla. Što posle Srpske? Šta ima Srpsku da slave? Srbi pa slave Srpsku Novu. Kakva glupa. Kaže Tamara Stojčević, zamenik generalnog sekretara vlade. I parlament će za razliku od prethodnih godina ovaj januar provesti radno. Poslanici, oni su baš radili, ubiše se. Šta ima da rade kad ne rade nikad? Ni ovako će raditi za Novu. Bože, svašta. Pa kaže, oni novu redovnu sednicu poslednju 2013. imaju pauzu do četvrtka, a utorak će da počnu sednicu zbog katoličkog Božića. Kako katolički Božić? Ne slavite ni pravoslavni, ćete praviti, slavite katolički. Što ne slavite i tursku novu, i kinesku? A onda odlaze na mini pauzu. Menopauzu se kaže, ne mini pauzu. Budala. Mislim, kako kaže Zoran Babić, šef poslaničke grupe naprednjaka, iako prolećno zasedanje počinje u martu, poslanici će se ponovo okupiti odmah posle Srpske Nove godine. E, kad dođe onako najedeni, lepo prasetina jagnjetina, ima mnogo aktivnosti, pogotovo oko pregovora sa Evropskom, oni će da počnu i pregovori, u kojima parlament ima značajnu ulogu, a koji startuju 21. januara. Lepo, Boga mi. Pa ima da uživamo iduće godine. Pa kad krene razgovori sa Evropskom unijom, a Evropska unija kaže, šta je bre, Srbi? Šta hoćete? Jel smo vam uzeli Kosovo, uzeli? Šta, sve ste ispunili? Šta sad hoćete i u Evropsku uniju? Ne, aj sad. Uzet ćemo vam bre Južni tok, ima da vas odvojimo i od drugih. Proći će kroz autofekalnu crkvu, kroz Makedoniju, proći ćete bre bez ičega, dragi drugovi Srbi. Srbi, Srpčići. 20 minuta do 7 sati, nikom ponikoše, svi slušalci Snage naroda, nema žive duše da se ja, pa gde ste vi sad novi slušalci? Ne, niko više ne sluša ni samog sebe, a kamoli nas. Nema ovo je propalo sve. Niko više ne sluša Snagu naroda. A i da sluša, da, već je čuo sve ovo što se događa, niko ne sme da preduzme ništa, da nešto kaže, i onda samo muzičari koji, recimo Johnny Štulić bi mogao da nam otpeva recimo jednu graciju, što misliš Aleksandra, bila je gracija, a onda ćemo da čujemo na primjer, mogli bi onu, pa ne, ima tu Hladan kao led, ili na primjer
Iran, ima Vijena, ima, ma šta ja znam, neku dobru sa filigranskih pločnika. Pa koju hoćeš, Aleksandar? Sve što pustiš od Johnny-a, sve je dobro. A, samo meni nije dobro. Niko živi, neće više se... Pa kakav je ovo sve? Gde su svi ti ljudi? Dobroveče, Johnny. Izvoli. Pevaj nešto lepo. Krenuo u Vijenu. E da, sad se malo bolje čujemo. Moj dragi Johnny, hladan kao led. Dobroveče, želim nekome ko... Čika Marko, jeste vi dobroveče? Ja sam dobroveče. O, koliko mi je drago što vas čujem. E, pa... lepo je čuti jednog plavog, jedno detešce, kaži mi. Pa, teo sam ništa, teo sam samo da vas pozdravim, da pozdravim Srbe u vaselom svetu, da im se zahvalim, što, mislim, zahvaljujući njima, vi postojite i ulivate nam nadu i... Makar i lažnu nadu. Ne, sam. Nije lažna. Nije, naravno. Jer mi kao Srbi nemamo kome da se predamo, svuda je đavo oko nas. Pa jeste, da znaš. Tako da se moramo boriti do poslednje. Odakle se javljaš, kaži mi? Pa, sa Detelinare, iz Novog Sada. Aha, lepo, lepo, da. Pa da, pa teo sam samo da poručim ljudima da ne gube nadu i da ne srbuju iz fotelje, jer od tog nema ništa. Ma naravno, ustajte bre, prezirini, da. Pa to vište. Što vam kažem, Čika Marko, pa zato da. Sam teo da kažem, mislim, ja sam svoju priču, imam 25 godina. Ako, lepo, ti si pravi momak, super. Ja sam svoju priču pronašao kroz dveri, mislim, novosadske dveri, iz Novog Sada ovdje. Odlično. Kroz dveri i pravo da vam kažem, posle toga, to jest kad sam ušao, da pokušam da doprinesem, mnogo se bolje i lepše osjećam. Ma naravno. Jer jednostavno, sedeti kući, nervirati se među četiri zida, od tog nema ništa. Ovako čovjek može nešto da uradi, da... Potpuno si u pravu i hvala ti što se javio i hrabar si, pametan si, fini i idemo dalje i nećemo te obeshrabriti, naprotiv pokušat ćemo da svi zajedno dođemo do situacije u kojoj ćemo otvoriti svoje dveri medijima, naravno i medije dverima i napraviti jednu zajedničku situaciju u kojoj možemo da se osjećamo duhovno spaseni, a onda će lako da se i fiziološki sredi. Apsolutno, Čika Marko, slažem se sa vama, potpuno nema šta, zato sam i ovaj tu, mislim, zato sam i nazvao i teo sam pozdravim sve naše, posebno naše Srbe na Kosmetu, Raspetom i u Republici Srpskoj, Crnoj Gori i u vaselom Srpstvu. Pa naravno. Hvala i, samo, i ako može samo još jedna rečenica da vas ne država, možda neko hoće još da se javi. Pa možda, ove, možda i neće, mislim. Ma hoće, da... hoće, samo treba razbiti. I meni malo, kad sam vas zvao, pa mi nakon srce zadrhti, pa počela ruka mi se tresi, ja rekao, staj ovo, treba ipak probiti taj led, znate. Ti si jedno veliko srce, samo pa, reci, što si još teo? Samo još jednu rečenicu, pa hteo sam da kažem ljudima da od kukanja i od toga nema ništa. Ma naravno. Nego jednostavno da ljudi, pravi Srbi, svetosavci, treba da se sabiraju, da se udružuju. I da se priključuju organizacijama koje rade za interes našeg naroda. I da razbijaju zablude koje nam pričaju. Šta ti kažeš na ovo što je Dačić rekao da su Srbi potpuno nevažan narod u svijetu? Ma, mislim, da sad ne psujem, šta se može od njega očekivati? Šta se može od njega očekivati? Da. Pa to je jedan klovan, eto. Jeste. Jedan potpuni mali klovan što je malo pre gospodin što je se javio, što je rekao sa kratkim nogicama i sa... A ko voli klovna, neka jede... Neka ide u cirkus pa neka gleda. Imaju tu na tim ovim televizijama cirkus pa ne gledaju. Mogu da okrenu. Imaju da, tu... Ja sam mislio da večera. Dobro, nemoj, da. Ma, toliko je to više sve postalo gnusno, da ja ne znam... Stvarno, ja ne znam koji bi ovo narod uspeo da preživi sem našeg... Sem divnog ovog našeg srpskog, pametnog, dobrog, hrabrog, neponiznog naroda koji neće se ponižavati. Ma neće nas nikad porobiti, pa tamo nas ostalo milion, ali će bar biti milion pravih, ne, nikad nas neće. Ne, samo milion, ima nas dosta. Ma znam, Čika Marko, nego samo hoću Hvala, brate, da se ljudi mulije hrabrost, nema koga da se boje, nemaju kome da se predaju, ako se predaju, djavolu će predati, ne, nema djavol, više časti generala, nema niko. Niko, hvala ti puno. Ništa, Čika Marko, pozdrav svim Srbima sve i najbolje. Sve najbolje. I tebi, momče, ćao, prijatno. 3615361 je naš telefon. Eto, lepog momka pametnog iz Novog Sada koji zna tačno šta hoće. Hoće normalan život, dostojanstven život, bez ponižavanja. To treba da bude u stvari suština ove priče. I ja bih molio ljude da ne nagvaždaju, da ne popujemo jedni drugima, da ne pričamo da sad ne znam šta iznosimo, da udaramo govorne vežbe, nego prosto da se pripremamo za jedan trenutak kada ćemo otvoriti svoje dveri, svoje medije, napraviti jednu zdravu atmosferu. U toj zdravoj atmosferi iz toga će se iznedriti jedna kadrovska lepa klika koja će
pokušati da pomogne svom narodu. Ti kadrovi koji se iz različitih oblasti mogu tretirati kao stručnjaci, oni će pomoći svom narodu bez bilo kakvih namera da se okoriste o to, jer prvo narodu svom moraš da pomogneš generalno bez koristoljublja, a samo tako onda možeš da pomogneš i sebi, jer kad pomogneš to narodu, narod će umeti da ti to uzvrati. Još desetak minuta je ostalo do 7 sati kad će moja koleginica Dijana Milošević nastupiti sa svojom hronikom, antiporobljivačkom hronikom, svojom okupacionom ili deokupacionom hronikom, pošto ona treba da vodi deokupacionu hroniku, a ne okupacionu hroniku, ali kod nas je sve okupacijono, tako da dobro večer. Halo Skype, halo, imaš li na Skype-u mikrofon? Nemaš, jer nije možda regler pogrešan, nije, ko zna. Pa dobro, ništa, onda je verovatno neka greška. Šta da vam kažem, da, bližimo se tom samom kraju. Pa ti si pozvao već, da li ti radi mikrofon? Halo. Ne, moraš malo glasnije, nešto ni... Probaj da tu podigneš kroz... Halo? Stavim, da se čujemo? Čujemo se sad. No, dobro. Da, da mi imamo probleme u mikseti, ali savladat ćemo to jednog dana. Odlično. I, kaži, odakle se javljaš? A iz Majdanpeka se javljaš. A iz Majdanpeka, da. Ovo je drugi put. Nešto krckamo, da. Opet u tvoju emisiju. Eto, pa lepo, pametno. Nije to moja emisija, to je naša emisija. Mi zajedno pravimo ovo. Slušalci Snage naroda. Ja ne svojatam ništa. Ja hoću da budemo svi zajedno. Izvini, ja na pertu sa tobom razgovaram. Pa može, slobodno, ja nisam. Ja jedino sebi persiram nekad kad hoću. Kad... A nekako mi je prisnije kad razgovaramo. Ma naravno. Šalim se, ja sebi nisam nikad persirao, ne znam šta mi. Ima ljudi koji sebi govore vi. Kaže, kao što ja umem lepo da kažem, znaš, ima i takvih tipa. Znaš kako? Tragedija, genija, samo malo ga još i za farbe, ako možeš, ali sam. Znaš kako, pokušat ću. Ne, ti su čuti i priča. Evo im, pazi, čuti. Nego, koleginici, kažem ovde, pošto nas mikseta malo Da, izvoli. Mikrofon, evo da probam ja ovde kod mene. E, i tvoj mikrofon je za... Obdesim. Zabaciti. Automatski. Da, podesi ga da automatski se ništa ne čuje. Ajde, sad si ga podesio tako da smo otišli u... Sad si ga tek podesio, svaka... Što si ga opravio? Svaka ti čast... Možemo odmah da uključimo nekog. Što si ga opravio? Svaka ti čast. Ajde da vidimo ko je... Neće da se javio. Niko ništa neće. Ovo je ludilo. Pa ne znam šta se dešava sa ovim mikrofonom. Najpametnije bi bilo za ovo veče da vas pozdravim, ako niko neće da zove. Onda bih ja možda najavio sutra goste. Da, sutra od 16 časova opet ćemo imati jednu pričicu. Pripremamo inače za vas mnogo novih, zanimljivih i lepih stvari, a sad bismo da završimo ovu emisiju, pa vas pozdravljam iz studija Radija Snaga naroda, pozdravlja vas vaš Marko Janković, Aleksandra Arsović je tonski ovo odradila, Dalibor je možda još na vezi, ako možemo Dalibora još da čujemo. Dalibore, ugasi stream ako hoćeš da se čujemo. Ugasio sam stream. Dobro. Evo, polako završavaš emisiju, rekao da ti sam žarkovat, da ti kažem kako je dobilo Žarko ime. Žarko Vo, jel? Tačno, Žarko. Bio neki Vo Žarko i onda je dobilo ime. Pa znam, to je stari štos. Nije. A? Žarko je dobilo ime po čestim poharama i paljima. Kao, na primjer, Obrenovac, kako se nekad nazivao paležom polovinom 19. veka. Aha, samo ja tebe ne čujem, ovo je katastrofa.
onda nešto nije u redu sa ovim. Pa ništa, ovaj, manje jedi GMO hranu pa kupi mikrofon. Čas. Pa imam laptop, tu je mikrofon, tu je sve. Da, ali ti je mikrofon tragedija. Tragedija genija. Nešto se loše čujemo, vidit ćemo, moramo ovo mikseto i mi da dotak. Ko zna šta je ovdje? Možda i kod nas. Ništa, ajde, hvala ti, ne vredi. Ovaj, teško je da se čujemo sad, ali čućemo se jednog dana. Sljedeći, možda sutra već, hvala ti. A, sutra već, a, da, dotle uživajte, ostanite u Snaga naroda. A, iza mene dolazi Dijana Milošević, a sutra ujutro od 8 Milan Milenković. Mi se čujemo sutra u 16. Pozdrav, laku noć.